Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Ja Mile podcast. Kao što vidite, ovo nije naš studio, javljamo se iz Beča, iz košarkaške hale BC Vijena. Bili smo ovde na Evropskom prvenstvu srpske dijaspore, tako da bit će nekog lepog materijala. Imaćete prilike da vidite kako se sve to odvijelo i koliko je dobra organizacija bila. Pre nego što krenemo u naš razgovor, zahvalnost Admiral Beču na podršci, zahvalnost Autokomercu, Rental Car kući koja nas je podržala na ovom putu. Takođe, Swish Find Your Way, mobilna košarkaška aplikacija za samopromovisanje i umrežavanje. I ono što je najvažnije, naš YouTube kanal možete da zapratite, da se pretplatite, a ništa ne plaćate, sve džabe. Budite deo našeg kanala, budite u toku šta radimo i kako radimo. Danas imam čast i zadovoljstvo da porazgovaram sa osnivačem, suosnivačem BC Vijena. Stjepan Sadić je sa nama. Stjepe, dobro došao na ovaj naš razgovor iz tvog doma. Hvala na pozivu. Ovako, pošto si suosnivač ovde i ova godina je bila ovako, možemo kažemo, malo i stresna za vas pre svega. Ja bih na početku volio da čujem utiske kako je sve, kad se podvuče linija, izgledala ova sezona iza. Pa ovako, znači kao što si sam rekao, jedna od najstresnijih sezona sigurno, ali i jedna od najuzbudljivijih od kad smo krenuli da se bavimo ovim poslom.
prvo da se zahvalim svima u ABA ligi, od vodstva ABA lige do svakog pojedinog kluba koji su stvarno pokazali, da kažem, i dali nam jednu veliku pozitivnu dobrodošlicu u sve ovo, što je naravno dalo i nama dodatnu motivaciju da bolje radimo. I kao što znaš, dosta smo kasno potpisali taj ugovor i krenuli smo tek negdje oko 15. jula smo oficijalno znali da smo u ABA ligi. Tako da je onda krenulo ludilo jedno 14 dana dok prvo stavimo sve na noge od igrača do marketinškog tima. Jer sve je bilo nekako u razgovoru, ali dok se stvarno nije desilo, uvijek je tu bila neka mala sumnja da li će stvarno ići u tom pravcu ili ne. Tako da smo onako ušli u jednu turbulentnu letnju fazu, ali Bogu hvala sve se onako dobro poklopilo, složilo i sa trenerskim stafom i sa igračima ove sezone. Imali smo stvarno fenomenalne momke u ekipi, pre svega karakterno, onda igrački i nekako smo to sve zajedno izgurali. I da kažem, nije možda trebalo da bude ovako uzbudljivo kao što je bilo, jer da sa 9 pobjeda malte ne se znojiš da li ćeš ući u play-off ili u play-out, sigurno nismo planirali ili očekivali, ali mislim da niko to nije ove sezone planirao. Tako da sve u svemu super. Baš smo zadovoljni, kažem, i respons bečke publike je bio fenomenalan. Vidi se ogromna razlika s ovom nacionalnom ligom koja je nama bila ove godine totalno u nekom trećem planu, da kažem, možda čak i posle ovih juniorskih ligi koje smo igrali, jer jednostavno po terminima nismo mogli da planiramo uopšte šta i kako ćemo igrati, zato što je jednostavno bilo izuzetno komplikovano sa strane Austrijske lige. U stvari, liga je izašla u susret, ali su ekipe gledali da tu malo, što je i normalno donekle, kažem, otežaju nam život koliko je moguće. Ali, kažem, sve u svemu super smo zadovoljni. Bilo je čak jedno 7-8 utakmica kompletno rasprodano, posebno sa Zvezdom, Olimpija, Ljubljana, Spartak, Subotica, Zadar, Split i tako. Stvarno, top, nema ništa negativno za reći. Sad, ako sam dobro razumeo, Zvezda nije igrana u ovoj hali, ali tako morali ste da se pomerite zbog kapaciteta? Imamo tu po kapacitetu tu sportsku arenu Beč koja je sagrađena prošlo leto i bio je dogovor već sa gradom Bečom da se tu odigra jedna od utakmica i radi promocije te hale, a i zbog kapaciteta zato što se očekivalo puno više navijača nego što možemo primiti ovdje, znači preko 2000. U jednom momentu smo čak planirali da igramo i u Štad hali, to je ova najveća sala, vjerojatno si čuo da je Partizan trebao da igra tamo u januaru kad je bilo. To je sve već bilo spremno, ali onda se i njima desilo malo nekih turbulenca, kad je otišao Željko i to sve zajedno. Tako da je da smo i mi onda to pogurali za sljedeću sezonu. Ali mislim da smo mogli sigurno jedno 6-7 hiljada karata da prodamo u tom trenutku, jer stvarno je bilo fenomenalna atmosfera sa strane zvezdnih navijača. Bilo je jako puno i naših navijača, isto što je bilo za nas iznenađujuće da u takvim utakmicama se pojave sa svih strana ljudi koje godinama nismo vidjeli. I tako da nas je to sve onako dodatno oduševilo u ovoj sezoni kao neki pozitivan, da kažem, feedback koji ostaje sigurno za sljedeće godine koje dolaze. Bravo. Samo da te vratim vamo na početak, kasno ste se priključili ABA ligi i onda cijela ta procedura stvaranja ekipe, koliko je bilo to zapravo stresno ili zanimljivo, kako s koje strane gledaš, jel imaš kratak vremenski rok da napraviš ekipu i što bi rekli ovi front office i sve ostalo da uklopiš, da napraviš tim koji će funkcionisati u nečem novom sa čim se niste susretali pre? Pa jeste, baš je bilo komplikovano, zato što smo, krenuli smo naravno neke potencijalne razgovore sa igračima. Prvo smo formirali trenerski stav, tu smo zadržali našega Majka Kofina, koji je u stvari Austrijanac američkog porekla. Dragan Bajić je došao kao sportski direktor i on mu je asistirao izuzetno puno u svim nekim tim odlukama, pošto je to naravno i za njega bilo nešto novo. Znači, s te strane smo već, da kažem, pokazali veliko poverenje treneru koji nije nikad bio u ABA ligi pre toga, ali je sa ljudske strane fenomenalan čovjek. Tako da uvijek gledamo da imamo nekako dobar, iskren tim koji može dobro surađuje, posebno u teškim trenucima takvima. Tako da se to pokazalo kao super odluka ove sezone. Oni su harmonirali kao tim super, imali su stvarno jednu dobru hemiju koja je od početka do kraja sezone bila dobra. I lagano onda par razgovora smo krenuli već sa nekim, kao da kažemo, ključnim igračima u tom trenutku. Imali smo i jako dobru podršku isto i od Đorđa Obradovića u čitavom pripremnom periodu što se tiče skautinga. Tu je on zajedno sa mojim bratom Petom stvarno su odradili super, doveli su i Suli Buma koji se pokazao kao sigurno najjače pojačanje, najvažniji igrač za nas ove sezone.
I oni su već tu krenuli malo ranije da rade, ali nije to ništa bilo onako da kažeš sa 100% sigurnošću, jer ne znaš dok ne potpišeš ugovor, ništa nije fiksno. Imali smo par razgovora i maltene fiksnih dogovora sa jednim centrom i onda kako to hoće da bude uglavnom nakon što smo potpisali ugovor, on ima neku, da kažem, porodičnu problematiku koju jednostavno nije mogao da reši i rekao je da će ostane kući tu sezonu jednu radi porodice i dece. I onda smo tek ušli u pravu turbulenciju. Mislim, ove godine niko nije mogao nađe centra. Tako da smo i mi bili na toj listi čekanja. Međutim, onda se i to dobro nekako rešilo sa Rašidom Ahalbašićem, koji je sa svojim iskustvom ove godine donio jako puno, ima stvarno fenomenalnih utakmica. Tako da se i to isto, ali baš je bio taj period onako, kao više kao u ludnici. Da kažem, nije, znači, sad bilo bi malo reći samo stresno. Jednostavno kreneš u punom gasu, pa šta bude. Kupi, skrpljaj, skapaj, predloži, onda ti otkazuju neki hoće, neki neće, neki dođu. Nova ekipa, imaju puno pitanja, znaš, jedno je Austrijska liga. Mi imamo dosta dobru reputaciju, međutim opet kad ulaziš u ABA ligu, to je skroz nešto novo. Ali eto, mislim da je taj sklop ljudi koji je tu bio zajedno aktivno oko toga dosta radio dobar posao, tako da na kraju dana zadovoljni smo. Bravo. Ono što me zanima, pošto se sad, kažem, deo ABA lige i koliko vam je grad izašao u susret, je vas podržao, je razumeo vaš projekat, šta znači za Beč, takva jedna ekipa koja će igrati to takmičenje? Pa oni su tek, da kažem ovako malo, počeli sad da shvaćaju koliko je košarka bitna za naš narod. Ono što smo malo pre u uvodu u emisiju pričali koliko je ta BKS community, ta bosansko-hrvatska, srpska komuna, ovdje ima ih znači preko, mislim, 500 i nešto hiljada. Niko ne zna tačno koliko ih ima u Austriji, ali ima nas mnogo. Puno ih ima već i austrijske pasoše i tako dalje, znači rođeni su ovdje već neki čak i druga generacija. Utakmica protiv Zvezde, ja mislim da je bila nakon potencijalne utakmice s Partizanom koju smo trebali da igramo u januaru, stvarno, da kažem, jedan ogroman korak za političare u gradu Beču da shvate šta to znači. Nakon što su se slikali sa Ostojom Jajlovićem i nakon što su se slikali ovdje sa pojedinim zvezdinim trenerima iz UPE, bio Saša Obradović, tako dalje, počeli su ljudi na ulicama da im čestitaju što su došli na utakmicu i za njih je to bio, da kažem, neka vrsta šoka. Zato što jednostavno tako nešto nisu doživjeli pre. Mislim, imaju iskustva iz fudbala i to, ali da im neko čestita i da kažu kad će biti utakmica i ja ćemo sljedeće godine u Štad hali, a što Partizan u velikoj sali, a mi u maloj i tako dalje. To je bilo nešto skroz novo za njih. Tako da mislim da sad tek kreće neka faza tu malo ozbiljnije suradnje. Mada moram reći da do sada su stvarno bili super korektni prema nama, isto što se tiče podrške oko ove infrastrukture koje smo zajedno stvorili u ovih zadnjih 15 godina. Bilo je tu jako puno posla, jer ova sala je bila sala za odbojku. To je kompletno adaptirano u zadnjih, sad skoro već 10 godina. Tu u donjem dijelu sale imamo i taj VIP koji smo pre nekih 5 godina stavili na noge da bi to bilo kao za budućnost. Ovo znači si igrati Eurocup ili šta god, jer to je ono što ova austrijska publika traži. Onda je bila i korona, tu su svi klubovi bili malo u problemu, tu je bilo neko vreme nepoznanice šta će biti i kako će biti. Ali uglavnom, što se tiče grada, mislim da imamo jedan jako dobar odnos. I naravno, pre svega, zbog tih klinaca imamo najveći broj klinaca u Austriji, mislim čak i u Srednjoj Evropi sa preko 1100 klinaca zajedno sa Basket 2000, tako da to sve prepoznaju i naravno jako su zadovoljni i nadaju se da ćemo to nastaviti dalje u ovom ritmu. To sad, jučer sam čuo za taj podatak vezano za broj klinaca, imate neki program kroz škole, ako sam dobro razumeo, ali opet sad, kako se izboriti ovdje, pošto Austrija nije košarkaška nacija, ali tako, ima tu i fudbal i ovi zimski sportovi, biciklizam, sve je nekako, mislim, bar sam ja stekao utisak pre košarke, kako zapravo animirate te klince da budu deo košarkaške komune? Pa znaš kako, to je možda malo da kažem jedna kriva slika, to smo i mi mislili čak kad smo krenuli da se bavimo s ovim. Fascinantne su neke brojke koje nismo ni mi znali do nekih 7-8 godina. Beč ima, na primjer, posle Berlina drugi najveći broj streetball terena u Evropi. Wow. Da, oni ih zovu kao kavezi. To su to, ako se vidi ovdje po gradu, što ima u ogradama razni tih streetball tereni. I onda imaju na tom Dona Inslu, sad su otvorili fenomenalan teren koji ima osvetljenje cijelu noć pokriven je, onako poluotvoren, polupokriven, mislim stvarno fenomenalno nešto. Nisam još bio da igram, ali ću otići ovo leto čisto da igram kako je, stvarno izgleda super. Onda, ono što oni izuzetno prate je ta NBA košarka.
To su, recimo, da kažem, fanatici, tako da je njihov standard između Austrijske lige, koja naravno nema još uvijek neki nivo s usporedbom na Europske lige druge, mada ima dobar nivo, jer ima 7 stranaca, tu imaš jako dobre igrače. To ove godine, recimo, i ovaj, zavolio sam mu ime, ovaj Nate St. Pierre, što je otišao u Gokeu, su ga uzeli iz Obrvata i tako dalje. Imaš 4-5 igrača od prošle sezone što su sad u prvoj ligi Njemačkoj, u Telekomu i tako dalje. Igraju stvarno dobro. Znači, kupe ih, ima dobrih igrača, individualno i skupe se njih 7 stranaca, skoro ima svaka ekipa. Ali s usporedom na ABA ligu jednostavno za publiku to nije interesantno. I to se vidjelo ove godine. Što je više nivo, to oni bolje reagiraju, zato što je ponuda ogromna. Imaš 2 fudbalska kluba, imaš hokej i onda, ne znam koliko ljudi znaju, Beč ima možda je vodeći grad u Evropi što se tiče evenata kulturnih i muzičkih. Da je teatar, opera, u pitanju razni koncerti, ne znam, samo koncerata ima preko 5000 godišnje, raznih. Da. Mislim, od do. Da. Tako da je ponuda ogromna i ako nemaš vrhunski program, jako je teško da ćeš ih pridobiti. Ali ove godine se pokazalo da je ABA liga ogromna razlika i da na to ljudi reaguju i da dolaze da gledaju. Vidiš, sad, s obzirom da si rekao da je, još nije utvrđeno koji je broj Niko ne zna. populacije ovdje, kapiram da ste im onako sad zagolicali maštu i da sljedeće sezone očekuju, pretpostavljam, još bolju ekipu i ono da ćete većinu utakmica igrati u toj većoj hali gdje su mogućnosti da primite veći broj publike. Tako je, da. I ciljamo na to da 1 ili 2 utakmice odigramo u toj velikoj bečkoj Stadthalle, gdje je sad bila Eurovizija. Imamo par logističnih stvari koje moramo u međuvremenu da rešimo, ali mislim da je to super pravac, jer, kažem, već smo dobili dozvolu maltene Evrolige, pošto je Partizan aplicirao za tu utakmicu u januaru, tako da nam je to jako pomoglo. Mi smo tu maksimalno izašli u susret, isto da pomognemo koliko možemo sa strane nas, znači kontakti sa gradom, šta god je bilo potrebno, to se sve odradilo. I to je bilo prihvaćeno fenomenalno sa strane politike, naravno, jer kad spomeneš Euroligu i ekipe koje se rade, kad su čuli Partizan Olimpijakos, to je bilo ono, wow, daj, to mora da se desi. Posle Eurovizije ove godine bi bio najveći event. Ali izvini, što pritikam, to je trebalo, najavljivano je i nije se desilo. Jeste, sve je bilo već, u principu, to se od, ja mislim, ako se ne varam, od maja prošle godine krenuli su razgovori planiranja. Međutim, onda je u zadnjem trenutku bilo ono malo nekih turbulenca isto u Partizanu kad se desilo ono Željko odstupio, malo tamo bila malo neugodna situacija i onda u zadnjem trenutku su odlučili da možda nije trenutak da se rizikuje na strani, jer na kraju dana stvarno su veliki troškovi bili toga svega isto. Trebalo je doneti parket iz Beograda, koševe, da ne idem ja sad u detalje, mislim, to je, kažem, ono, ali sa strane njihove bilo je stvarno super i sa strane naše to je bilo ono, da kažem, možda još na 10% samo da završe neke sitnice i da to sve krene i grad i svi su bili spremni da to podrže maksimalno, ali nažalost se nije desilo, je to bio jedan trenutak nezgodan možda u toj fazi za njih isto, tako da svaka mala greška tu u proračunu je mogla da košta dosta svakoga, tako da na kraju se odlučilo da... Vidi, opet sad kad se zna da postoji mogućnost i da je Euroliga odobrila halu, onda sve navodi na to da za narednih par godina postoji mogućnost da vi u toj hali isto igrate. To nam je cilj, zato kažem, sljedeće sezone bi bilo divno da odigramo 1 ili 2 utakmice u njoj, čisto za probu, posebno protiv neke od ovih naših ekipa. Sad još ne znamo s kim ćemo biti u grupi sljedeće sezone, da li će to biti Partizan i Zvezda, ali uglavnom to su ekipe koje pokreću ogroman broj navijača, imaju ih svuda na svetu i to je naravno divna stvar. Automatski sa tim se aktiviraju domaći navijači, domaća publika. Ti imaš, prvi put smo ovdje sada počeli da viđemo neke Austrijance koje, kažem ti, nismo vidjeli godinama, koji su igrali pre basket, koji su puni oduševljenja, uzimali sezonske karte i već sad zovu kao mogu isto mjesto dobijem kao i prošle sezone. Tako da dešava se stvarno jako puno u pozadini. A recimo sad spominješ sezonske karte, sve to marketing strategija vaša za animiranje publike, da budu dio svake utakmice, a pre svega pretpostavljam da ima neki plan i za sponzore, kako i njih animirati, koliko je to zahtevno zapravo. Pa, to je izuzetno zahtevno, to isto spada u onu fazu posle 15.7. prošle godine, kad tu smo seli naš, ja ga zovemo brat, partner, Mladen Filipović, Petar i ja, i onda smo rekli sad nam treba pod hitno marketinška agentura, jer evo, tu smo. Malo smo počeli razgovore sa 2-3 agenture, međutim,
falilo im je malo košarkaškog znanja i jedina agentura koja bi došla u obzir, da kažem da možeš mirno da spavaš pored njih, to je ova HSG, što je vlasnik Dominik Šigl. Oni rade ovaj 3x3, 3x3 što rade Evropsko prvenstvo i oni su tu, da kažem, najbolji sigurno, bez konkurencije. Sad, međutim, njega dobiti je bilo izuzetno teško. Onda smo rekli, ajde da se nađemo s čovjekom, da vidimo, da mu objasnimo koja je vrsta projekta i o čemu se tu radi. I to je bilo maltene teže nego naći igrača. I seli smo sa njim, on je tu blizu Beča u Badenu, pola sata od Beča i on nas onako gleda, mi mu pričamo i sad očekujemo naravno teže pregovore, znaš, pošto Austrijanci su tu ipak malo drugačiji nego naši, znaš. I onako gleda nas i sad po njegovoj reakciji idemo, boga mi, ovo će bude teško, znaš. Međutim, kad smo završili naše izlaganje plana, on onako kaže, momci, kad počinjemo? Kaže, ovo je strašno, kaže, ja moram da budem tu kao s vama. I on nam je stvarno pogurao, znači što se tiče entertainmenta, što se tiče organizacije oko utakmica, VIP-a, prilaza, prodaje karata, podrške za ove VIP sponzore i tako dalje, sve. Stvarno su radili to posao, bez njih to ne bi ništa bilo moguće ove sezone. Ali iz godine u godinu to mora sve da se povećava i jeste, tako je, da. I kako zove, marketing mora bude veći i bolji i skuplji. Apsolutno, da. Da, sve, samo više troškova uvek. Pa, da. Tako i uvek, da. Pa ne, mislim da smo se super postavili ove sezone. Sa njima zajedno imamo jednu onako jako pozitivnu atmosferu koju smo stvorili svi zajedno. Svi smo nekako u istom pravcu. Svima nam je ogromna želja da uspe ovaj projekat. Tako da, kad imaš takav tim, ne bojiš se budućnosti. Doveli smo i taj Crown Capture momke koji su isto s našeg prostora, koji nam rade isto kompletno social media stvari, te snimke i to sve zajedno. Tako da su svi onako jedan jako dobar tim, s obzirom da je sve bilo u par dana, da se kaže. Funkcioniraju međusobno top. I sad, evo, sedimo upravo ovih dana, planiramo već, sad ćemo sad preko leta i onda kako krećemo za sljedeću sezonu. Tako da se sa svih strana radi pun gasa. Bravo, nadam se da će leto biti uspešno. Nadamo se svi. Kako kaže, da. Ovo što me zanima, koliko se Euroliga prati u Austriji? Pa prati se, posebno, ponovo kažem, prednost je ogromna što imaš toliki broj naših ljudi i ako odeš četvrtkom, sredom, kad god da su utakmice u našim lokalima, kojih ima ovde masa, permanentno je upaljen televizor i neko se prati. Znači, neko se nervira, ljudi, neko se veseli, ovisi kako ko. Prati se. I Austrijanci su počeli čak da prate isto, posebno ovi koji se bave košarkom i tako dalje. I ponovno se vraćamo kod tog broja, što si malo pre spomenuo, što misle ljudi da se ovde radi samo o skijanju i o fudbalu i tako dalje. Ovde ima registrovanih u Beču, ako sad ne varam, preko 500 klubova košarkaških, što za devojčice, što za dečake. I ako se ne varam, preko 13.000 registrovanih igrača i igračica. Wow. Koliko igraju na nekom amaterskom nivou, znači razno-razne ta Landesliga, ima 1000 tu razno-raznih nekih takmičenja. Nisu svi fenovi. Ono što je fascinantno je da što je više nivo, to više reaguju ljudi koji imaju manje veze sa sportom. To je recimo meni jedan fenomen koji je stvarno interesantan. Očigledno je da ovde moraš da ponudiš visoku kvalitetu. Što ti kažeš, entertainmenta. Da. To je ono što oni gledaju i to je ono što stvarno prepoznaju. Jer ja kažem, izuzetno mi je bilo interesantno da ove godine dosta mali broj košarkaša i košarkašica s usporedbom na totalno nove ljude koji su došli, recimo i tu primjer Austrijanaca posebno, koji su došli da vide šta je to ABA liga. I onda je kod njih oduševljenje na maksimalnom nivou, jer kao što si rekao, to je njima i skijanja i fudbal, ovo je nešto skroz novo, dinamično. Imali smo par totalno ludih utakmica protiv Ilirije, prvu koju smo dobili u zadnjem sekundu sa zadnjim šutem Tekele Kotona. Protiv Spartaka u produžecima, ne znam, Darko Bajo bacio trojku, ili protiv Ljubljane, nisam sad siguran. Ali na poen 2 i to im je ostalo onako kao totalni wow, znači. I prepoznaju to, znači oni prepoznaju, teški su da se dobiju kao publika, ali kada ih dobiješ imaš ih dugotrajno. Tako da je to, da kažem, sad neki proces koji očekujemo sljedećih 5-10 godina, nadamo se da ćemo rasti i da će posebno Bečani, koje god nacionalnosti, prepoznati to i dolaziti u što većem broju budući. Da, ovde je ovaj miks Zapada i Balkana i onda tu nekako moraš da izbalansiraš, da pružiš i jednim i drugima taj neki ugođaj da im bude fantastično na utakmici.
Tako je. koji prvi put dolaze, koji ne znaju šta da očekuju i kako to sve izgleda. I našim ljudima koji su navikli i imali nekad prilike, verovatno, da vide Zvezdu i Partizan. I onda je to njima, pretpostavlja, neko Da. uzbuđenje na maks kad dolaze. Ma, apsolutno jeste, ali i kažem ti, nas motiviše to isto što oni reaguju na taj način. Znaš, to ti daje onako neku dodatnu motivaciju, jer mi smo u nekoj skroz početnoj fazi, što kažeš, znači, od tek raste, ljudi tek trebaju da prepoznaju. I sad, pošto prate i Euroligu i tako dalje, i sad čuju sve te razne teme, NBA Evropa, Euroliga i tako dalje, sad već pitaju kao je li ima mogućnosti jednog dana BC Vijene u tom pravcu i tako dalje. Vidim da je to interesovanje ogromno, posebno kada bi jednog dana, ko zna, kažem sad ponovno, ciljevi i želje su jedno, a mogućnosti drugo, ali recimo Beč jednog dana možda u Euroligi, potencijal je nenormalan zbog toga što imaš pored naših ljudi koji bi dolazili da gledaju Zvezdu i Partizan, imaš ogroman broj Turaka koji, mislim, ovde su možda i istom broju, ako ne i više nego mi. Anadolu, Efes, Fenerbahče. Bili smo ja i brat da gledamo utakmicu prijateljsku kad je Mourinho preuzeo Fenerbahču ovde protiv Admire. Mi smo bili u šoku, to je bilo, znači stadion su mogli da prodaju 5 puta, mislim koliko imaju, 3-4 navijača. Karte su bile za prijateljsku utakmicu po 100 evra. Fascinantno, šalovi, majice, kao da je prvenstvo finale neke utakmice. Tako da tu stvarno postoji taj ogroman potencijal. A Austrijanci kad čuju ovo, Bayern München, Barcelona, Real Madrid, to su onda utakmice gde bi oni u ogromnom broju sigurno pokazali interesovanje, zato što su to, ponovo kažem, te zapadne lige i zapadni gradovi za njih simboli tog nekog uspeha u sportu. Da. Mislim, ti bukvalno tim velikim imenima privlačiš i publiku. I onda će biti, verovatno, i ta hala gde je bila Eurovizija mala u neko skorije vreme. A ako bi to bilo već popunjeno, to bi već bilo senzacionalno, znaš, za buduće. Mada kažem, s obzirom na imena koja su u Euroligi, to jednog dana, ako bi to bilo nekakva realnost, to je najmanja briga koju imamo što se tiče popunjenosti. To je bila ludnica zbog toga, baš zbog tog miksa nacionalnosti koje ovdje imamo. Tu se nekako delujem sad kroz svoju priču da se istok i zapad ovdje nekako susreli, tu se nastanili i to je to. To je centar sveta ovdje, tu smo svi, kako god ideš, da li dolaze, evo pa i video si na ovom turniru juče što smo imali. Da. To je senzacionalno, dakle sve ljudi dolaze, kako dođe iz Švedske, nekako svima je i praktično i lagano da dođu. Svako ima nekog rođaka koji je ili ovdje ili nešto, znači sve nekako povezano, tako da... Spomenuo si sad NBA u Evropi. Jel se prati NBA ovdje? Prati se maksimalno. I u kom obimu? Pa maksimalno, mislim, ove neke informacije koje su nama dostupne, navodno je ogroman broj ljudi koji to prati. Sad kažem, ne znam tačno, ne posebno od kad je ovaj Jakob Poeltl otišao u NBA i to je bilo, kažem, nekako malo medijski popraćeno i ljudi su zagrizli. A ponovo postoji, kažem ti, hiljade tih bivših igrača, igračica, posebno igrača koji ima i ogrom broj ljudi koji prate i igra streetball i tako dalje. I njima je uvijek bilo kao Austrijska liga nam je okej, ali to nam nije toliko interesantno, pratimo NBA. Sad se to raširilo i na Euroligu i zato ti kažem, njima su ti neki pogledi na to totalno drugačiji od naših ljudi, zato što kod nas imaš tu nacionalnu ligu koja se izuzetno prati, pa onda pratiš Partizan i Zvezdu u Euroligi i koji igra Eurokupove i tako dalje sve. Ovdje to nikad nije bilo, tu je ta rupa je napravljena ogromna između nacionalne lige i stranih ligi i onda su oni nekako otišli u pravcu ovo da gledaju NBA i to im je bio kao apsolutni standard za svaku vrstu košarke. Šta god da pričaju NBA i njima, sad se to raširilo i na Euroligu od kada je stvarno izuzetno atraktivna i ne znam, statistički gledano, ali ogrom broj ih prati, baš veliki broj ljudi prati taj NBA. Dobro, znači oni imaju taj standard, sad na vama je samo da ih vi ispuštujete i da primenite copy-paste. Kako naš ceo život i ova naša košarkaška priča ide, ništa mi više ne bi začudilo, pošto, kažem ti, mi smo prošle sezone u jednom trenutku, ako te interesuje čisto kako je uopšte i došlo do tog razgovora, Jaba lige i sve zajedno, to već par godina se u tom ide. I onda u jednom trenutku me nazvao Mladen Filipović, znaš ga, upoznao se ga na turniru što ide. I kaže, ajde sutra molim te ujutro da pošalješ mail, mi smo duže pričali za ulaz u ABA 2 ligu i tako dalje. Kaže, pošaljite mail vodstvu ABA lige i aplicirajte, kaže, da napišete unutra kao da je sad fiksna želja da uđemo u prvu ligu. I ja rekao, prvu? Kaže on, da, samo ti napiši, kaže, ništa, brini. I onda, naravno, kad je moj brat to čuo, njih dvojica su izuzetno slični, to je trebalo jedno 15 sekundi da se taj mail završi i to.
I tako da je krenulo onda i onda su tu intenzivno krenuli razgovori. Mislim, to već duže traje, ti razgovori se vode već par godina i unazad i tako dalje. Sve to se cilja na to. Ali to je krenulo doslovce u roku od 2 nedelje smo bili od ideje do realizacije. Da. Tako da kažem ti, ništa me više ne bi začudilo šta može sve da se desi u brzom i kratkom periodu. Vidi, sad je, tu je nekako i taj NBA, priča se da će doći, ne znamo u kojoj formi, kako će to izgledati, da li će uz Euroligu ili uz FIBU ili će svi zajedno da konačno nešto, ja mislim da bi bilo u redu da sednu i da to se dogovore, da nemamo 18 liga evropskih u Evropi, nego da to budu 1, 2 i da se tu zatvori ta priča. Tako da mislim da ste u pravom momentu pojavili se na sceni. Nadamo se. Da, pa vreme će pokazati, vreme će pokazati. Pa jest, pa potencijal, gledaj, te neke statistike, ankete koje vode i svi kažu da postoji samo određeni broj gradova koji može da iznese taj nivo. Znači, ovdje sad više ne radi samo o klubu kao klubu, ima jako puno dobrih klubova po Evropi. Sad, koji su standardi ti koji moraš da ispuniš pored tih nekih imidž tehničkih sala, budžet, to može već nekako da se nađe uvek ili neka grupa investitora ili nešto, to je više manje moguće da kažeš na nekom nivou, ali gradova ima jako malo koji mogu da isprate taj nivo koje traže, tako da tu Beč sigurno spada u grupu tih gradova koji su na mapi da li NBA ili Evrope. Sigurno, da. Jer ako si 13 godina zadnjih za redom su bili 11 puta grad sa najboljim životnim standardom. Opa. Tako da imamo mi tu jako puno tih kvalitetnih stvari što se tiče u gradu. I još puno tih stvari koje ljudi ni ne znaju. Naprimjer, mislim, čak i mi čekamo sad jednu od najvećih svetskih firmi za organizaciju koncerata u suradnji sa gradom Bečom kreće uskoro da gradi salu u trećem becirku koja će imati 24.000 kapaciteta. Wow. To će biti jedna od najmodernijih sala na svetu momentalno, mislim, po projektu koliko kaže oko 650 miliona evra izgradnja. I to će ti biti da kažem, neka meka sad koncerata za koncerte, za evente, razne vrste, pa možda između ostalog i za košarku. Zašto da ne? Da, tako da radi se jako puno i puno stvari dešava u pozadini isto. Da, divno. Sad kad si Mladena spomenuo, sinoć smo imali prilike da zajedno ispratimo i finale Euroligije i humanitarni deo svega ovog što se dešavalo prethodna 2 dana, ako nije, bar da uputimo gledalce, bila je zajednička večera, jel tako, svih učesnika Kepsa ovde za 28. po redu. I na kraju za Srbi su napravili humanitarnu večeru i ono što mogu da kažem, pre svega Mladenu zahvalnost za celu organizaciju i vama svima koji ste ovdje ustupili prostor i sve ovo što ste uradili. Ali moram da se pohvalim da je lopta koju smo doneli sa svim potpisima naših gostiju u prethodnih 9 meseci, kako se kaže, izlicitirane, tako? Jeste, da, nadam se. Za 2.500 evra, tako da nadam se da će taj novac usrećiti nekog kome bude potrebno, tako da još jedna pobjeda za mali Javmile podcast. Ovo ću te pitam ovako, kako gledaš na ovo što Dončić i Jokić prave u Americi? Igrački? Pa fenomenalno, nema šta mislim. Mislim da su, promenilo se vremena, to je isto i jedan mali faktor, možda kažem, imali smo mi uvek jako dobrih igrača, možda nisu bili u toj situaciji da na ovakav način igraju, kao što sad mogu i Dončić i Jokić, ali naravno u svakom slučaju fenomenalno, šta se tu može reći, sem pohvaliti. Došli smo do moje omiljene rubrike, zove se Odrastanje. Ja sam načuo nešto malo ovde kako si ti borio sa košarkom dok si bio mali, ali bi pre svega voleo tebe da čujem kako je tvoje odrastanje izgledalo. Pa super, mi smo ko klinci, kažem ti, do 1991. smo bili u Zagrebu i onda kad je počeo naš tadašnji konflikt u bivšoj zemlji, smo prešli ovde u Beč kao i
puno drugih ljudi koji su u to vrijeme se selili negdje na privremeno, na 7 dana, na 14 dana, onda lagano, ajde samo završimo. Dok ne prođe. Samo dok ne prođe, da, i to samo dok ne prođe, evo, potrajalo do danas, tako da smo tu napravili sebi kuću i mada sad u međuvremenu već imam javski pasoš, nisam se nikad osjećao Austrijancem, ali se osjećam Bečaninom. To su ti dva različita pojma. Okay. To ja, brat, mi smo da kažemo pravi Bečani, jer tu smo maltene od 13. godine odrasli, bez obzira na putovanja i što sam igrao tamo vamo, ali to ti nekako ovdje smo napravili kuću. I došli smo baš u jednoj fazi kad je ta austrijska košarka tek krenula u neko stanje. Tada realno nije bilo ničega. To ti je Austrijska liga tada imala po 2 stranca samo. Ovo drugo su sve bili radi preko dana, uveče dođu na trening kad imaju vremena. Kad nemaju vremena ne dođu. Ne treba da zove trenera da mu kaže ne može da dođe. Ne može da bude kažnjen. Ne može da bude kažnjen pošto ne prima platu. Mislim, ne prima nego nema. Da. Tako da je to bilo izuzetno interesantno, ali nekako nam je i to tada stvorilo, pošto smo ja, brat, igrali da kažeš, kao klinac fantaziraš puno, znaš, to znaš i sam, nemaš nekakvu realnost odrasle osobe i onda neko nadanje, bit ćemo ovako, igrat ćemo tamo, igrat ćemo ovamo, nekako to ti je ono što te nosi. I onda igraš na taj basket. Bio je popularan streetball tu na ovom Donau Inzlu. Tu su dolazili ljudi iz bivše Jugoslavije, onako, da kažem, po njih 200-300 vikendom. Wow. 200-300? Jeste, skupljaju se, dođu da gledaju, griluju, igraju basket, malo pričaju, ali svih nacionalnosti. Apsolutno nemaš osjećaj da je bilo kakav konflikt u tadašnjoj Jugoslaviji, bivšoj. Ništa, znači ljudi onako, znaš, nekako si ignoriraju taj fakt. Što je nekako i okej bilo. Za nas klince je tad bilo super da se to sve onako nekako prođe. Što bezbrižnije. Kako si zavolio basket? Kako je zapravo krenula ta ljubav prema basketu? Pa, to je kriv moj brat, pošto on je... Ja sam nešto malo igrao u Beogradu kod bake i deke na terenima u toku tog leta, negdje sa 8 na 9. I onda je brat otišao u fudbalski klub Dinamo tad. Onda sam ja se popeo mami na glavu, hoću ja u Cibonu, kao da budem kontra. I tako sam onda tamo, otišao sam neku probu, uzeli su me, bio sam uvijek viši u razredu malo tada. I eto, tako nekako je to krenulo. Maštanje i uzori? Maštanje je bilo i dan danas još uvijek kad vidim Michael Jordana, on mi je onako bio jedini pravi idol u tom smislu, košarkaški gledao. Da. I to sam gledao na njegov Come Fly With Me jedno 40 puta dnevno u toku leta. Kad čuje onu špicu, kad čuju moji, već se vrati za glavu. To su bile one kasete stare i to. Nismo imali puno opcija. Mogu si da gledaš tu 2-3 neka tejpa koja su bila. Danas imaš izbor svega šta god hoćeš. Da, vrtiš. Vrtiš tu kasetu. Vrtiš to od jutra do mraka, da. I na onom Walkmanu i CD playeru neku muziku i to je to. Sad, nažalost, nažalost, ja ne znam da li nažalost ili na sreću, imaš mogućnosti da gledaš 62 lige u toku dana, odakle god hoćeš možda pogledaš neku košarku. Pre nije bilo, to je ako nabaviš tu kasetu, znaš kao finale 94. 7. utakmica, 5. koja već i to sediš i gledaš i to je za nas bilo... Ima sigurno dobrih i loših strana. Ja se sjećam recimo tamo negdje 94. 5. kad nije još bilo ni interneta ni ničega, tu je dolazili su uvijek na probu u Austriju neki igrači i mnogo ih je bilo s naših prostora koji su kao navodno igrali u NBA-u svojevremeno, barem po par mjeseci, znaš. Kao ovo igrao, niko NBA nije video ni na televiziji tada. Ali to si mogao sve da provučeš nekako, znaš, između redova, onako, tako da. Šta znam, vremena se menjaju, sve je okej. I kažem, ja ne znam nijednu generaciju ovu stariju koja je rekla da je vam sadašnja ili da je ovo bolje nego što je bilo. Ali opet, svaki put se to menja. Teško je ovim generacijama da priznaju da je neko bolji, znaš. Jest. Onda mi smo bili najbolji. Mi smo odlični bili, Ovi su dobri, ali mi sad kad bi... Ali čudno, to traje već par hiljada godina. Majko mila. Dobio sam informaciju ovdje kad ste se preselili da košarka je totalno bilo nepoznat sport ovdje, kao što si rekao, bilo je to na nekom onako baš niskom nivou, a da si ti izlazio, čistio neki sneg i sam šutirao. Jeste, išli smo u parkove tamo. Kod nas bili su super tereni tada u to vrijeme po školama, ali su uglavnom škole bile zaključane, nisi mogao da uđeš sem ako nije bilo fizičko ili tako nešto.
I onda smo znali nekad kako se popnuo preko te ograde, ali to nije dugo trajalo, tu su nas često izbacivali. I onda kreće negdje faza, kažem ti, oko 92. 3. počinju da grade te terene. Te streetball terene na sve strane i to već uzima jednu totalno novu dimenziju. Samo kažem, u početku su imali malo problema u logistici, zato što su pravili stave košarkaški teren ovako, a onda fudbalski popreko. I sad imaš u to vreme ljudi prostora bivše Jugoslavije su igrali basket, a Turci su igrali fudbal. Sad kad krenu da igraju to je bio kaos, znaš. Onda dođeš nekad u park, oni od šerafe, one obruče, makro da bi mogli igrati fudbal i tako. Bilo je tu dosta ovako nekih tih početnih faza. Onda se sjećam, na primjer, ljudi nemaju pojma, doslovce nisu znali koliko je visok koš. S jedne strane stave koš, na primjer, 2,80, s druge strane stave 3,70. Ovisi kako ga zabiju. To je sve bilo nešto otprilike, ali u međuvremenu su i oni naučili sve to. I onda, eto, tako zimi se treniralo, nemaš gdje da ideš, imaš treninge u sali, onda ideš kao treniraš šut, očistimo snijeg s onim lopatama malo, pa kao treniramo nešto s rukavicama. To je Jason Williams imao tu foru, kao to smo negdje čuli. Nove novine Slam su bile. Ne znam da se toga sećaš. Sećam se, da. Mislim, nije bilo kod nas tamo, ali znam u kojem... Jeste, pa one naočale za dribling, ako se sećaš. To su, pa nema, to nije bilo... Ja sam to pravio od kartona. Pa to smo... I sećaš pa onda otvoriš prozorčiće. A naš narod je uvijek bio spreman na nekakve improvizacije. To nam je najveći talent. Sećam se za dribling, da ne bi driblao, znaš, kao celom šakom, onda isto nešto smo sekli, pa staviš ovdje, on kao neko veliko dugme, znaš. I onda tu, ako udariš njim, lopta pomeš na drugu stranu. A se sećaš onih jump soles patika? Što su bile onako patika, pa ona guma napred, debela, kao da je stao na listovima. Ovo danas da vide ovi treneri, vole neke što rade kondicije, rekli mi šta ovi rade ljudi, čovječ. Ali pazi, sreo sam par nekih trenera koji su me, kondicioni, koji su me kroz karijeru trenirali. I danas kako se radi, kako se to radilo pre, i kažu, brate, šta smo mi vama radili? Evo im po nekom komunističkom programu šta su radili, 60-ti, 70-ti do 2000-ti, svi su radili isto. Da. Sad kad su ljudi vidjeli da uopšte nema potrebe da lomiš igrače toliko, oni kao, wow, ovo smo si iskasapili, mi invalidi već završili sezone, karijere i kao... A ne znam, to je, šta ja znam, to je posebna tema, ja mislim, ne znam, znaš. Široka je, može da se priča o njoj. Jeste, to bi mogla da se da, šta je bilo, jer mi smo imali ja sam prošao i sam kroz trenere isto, razne trenere. Nekad i puno rada nije bilo loše, nekad kad je bilo manje rada, je bilo više, ne znam, teško je, to je baš jedna filozofija posebna. Ja sam uvijek da se tu nađe neki balans. Da, neki balans. Mislim da je balans neka najbitnija stvar u svemu, kroz život, balans, da. Ima smisla. Sigurno. Ulazak u seniore, kako to izgledalo? Pa to je negde, znači, 94. 5. me zovu u Wales. To je jedna ekipa 2,5 sata odavde. Doduše, Kapfenberg i Wales. Kapfenberg koji danas baš igra finale. I tu je bio jedan igrač, Johnny Griffin, koji igrao u Kapfenbergu tada. I naš trener ove sezone koji je bio Mike Coffin, njih dvojica su bili, Mike je bio playmaker, John je bio neki power forward, a ja sam tad bio kao klinac 16 godina i odem neku prijateljsku utakmicu s njima da odigram, što su me pozvali protiv slovenske ekipe, ne znam više ni kako se zovu, i to sam odigrao dosta dobro. I sad mi planiramo, nas trojica kao, to će biti top ekipa za sljedeću sezonu, međutim, taj Johnny Griffin meni kaže da će on najvjerojatnije da potpiše u Walesu. I ja nekako, klinac, nemam pojma šta ćeš ovo, on meni kaže ja sam već potpisao. I ja stvarno brzo zovem klub i brzo potpisujem, pošto idem tamo da igra i Johnny. Da? I na kraju ispada da njih dvojica ostanu u Kapfenbergu i ja jedini završim u Walesu. I onda sam tamo ostao nekako, nije mi baš bilo, čitava atmosfera mi je bila malo onako. Wales, 95. godine, to ti zadnji autobus vozi 8 sati. Pa kad treba da ideš da klopaš 45 minuta pešaka posle treninga, pa 45 minuta nazad i tako dalje. Tako da tamo sam bio negdje do januara i onda u januaru sam se vratio za Beč. Tu sam bio malo sa bratom u njegovoj ekipi juniorskoj jedno mjesec dana i onda me pozvao Neno Asterić, čiji sin Luka Asterić igrao ove sezone kod nas, da dođem kod njih u Sam Pelton. Sam Pelton je tada bio što možda zamisliš na vrhuncu košarke za tada Austrijsku ligu, to je to.
imali su taj sportski centar u Donjoj Austriji koji ima i fudbalske terene i atletske terene, imali su stanove odmah tu u sklopu sala i sve fantastično stvarno. I tu sam bio 3 mjeseca, sam s njima trenirao do sljedeće sezone i onda smo krenuli sezonu, sad 95. 6. ili 96. 7. nisam siguran više. I oni su tu par puta prvaci bili i tu sam onda imao već standardnu ulogu u petorci, igrao čitavu sezonu, uzeli titulu i onda sam otišao poslije za Benetton. Kako je došlo do kontakta i prelaska u Benetton? Pa to je, majka moja ostvarila kontakt tada sa Željkom Obradovićem, što on inače ne radi i poslao mu neke snimke. Sam ja igrao playmakera sa 2 metra, pa je to bilo tada, onako da kažem, malo u to vrijeme. Svi su tražili visoke playmakere. I Željko je tada vodio reprezentaciju, imali su pripreme u Železniku. Pokojni profesor Nikolić je još uvijek tamo radio isto sa ekipom neke individualne radove. I onda nam je Željko rekao kao ne bi bilo loše da dođe na par dana, ja ću biti s reprezentacijom, pa da ga malo vidi, može trenirati s FNP-om. Onda smo došli u Beograd, trenirali smo tu jedno 10 dana, malo živjeli i onda pročulo se brzo da tu imaju neki talentovani momci, pa je onda i Partizan skočio, isto bilo je izuzetno blizu da se završi to. Jeste bilo, čak smo igrali neke prijateljske utakmice, bio je pokojni Mića Berić, ta generacija, kad je Muta Nikolić bio trener. Da. Mislim, top ekipa. I jedna i druga ekipa su te sezone na Final Four otišli. Sad, ovako gledam unazad, mislim da možda je Partizan bila bolja odluka što se tiče igranja i minutaže, pošto sam u Benettonu malo više bio na klupi, nego što bih to vreme želeo, ali okej, kažem, što se tiče iskustva sa Željkom i to sve je bilo fenomenalno. Benetton je bio tad stvarno jedna od najorganiziranijih ekipa u Evropi i sve zajedno. Rebrača tad tamo ili dolazi Željko Rebrača, ne, on je bio već tamo. On je taman sezonu pre toga su postali prvaci. To je zadnja sezona sa Mike D'Antonijem bila. Okej. Pokojni Henry Williams, High Fly, ne znam da se njega sećaš, on je bio stvarno evropski Michael Jordan u to vreme. Ricky Pittis, Davide Bonora, Denis Marconato i tako dalje isto. Baš ono bila top ekipa stvarno. Pri tome sa Mike D'Antonijem se igrala NBA košarka NBA, da. Ovog vremena u onom vremenu. Jeste. Takvi su bili i treninzi isto. Po sat i po 2, kod njega, koliko sam čuo od Željka Rebrače, malo više samo igranje i tako to i... Mislim, Boštjan Akbar kad je bio, baš smo pričali oko toga i on je bio tamo i to mi je fascinantno ostalo da je Mike njih pitao da li možete da mi garantujete da ćete u 22. sekundi napada biti sami na šutu. I ko nije niko mogao da garantuje, zato ćete da šutnete u prvoj sekundi kad ste sami. Neću da ja razmišljam kao da li ćemo u 20. doći do znaš kakve su razmišljanja, mislim, te sezone, koliko sam čuo od Željka, igrača, u Evropi su bili tanji te godine. U Italiji izuzeli prvenstvo, ali u Evropi bilo tako da, znaš, to su sad opet razni pristupi, pogledi na košarku i tako dalje, a mislim da što se tiče evropskog uspeha tu. Da, nije moglo da... Ne sam, znaš, upitno je. Ima neki razlog zašto Željko trener ima 9 titula. Da. Kako je sarađivati bilo sa Željkom u tom periodu? Pa fenomenalno. Kažem, bez obzira na moju malu ulogu i minutažu sa kojom ja nisam definitivno bio zadovoljan, to je sigurno daleko najbolji trener, ali i pre svega što se tiče ljudski isto jedan najboljih koje sam upoznao u košarci generalno. On i Mauricio Geraldini, tada koji su bili. Oni su mi ostali onako, da kažem, neki vrh lestvice što se tiče i odnosa ličnog i pristupa igračima i pristupa ljudskog i svega zajedno. Mislim, svi koji su sarađivali sa njim, kažu da je mnogo zahtevno. Da. Da, ako nisi iskoncentrisan i ako ne možeš sam neke stvari da utoviš u glavu, da razumeš. Jako je teško. Veoma. Tako da pretpostavljam da u tvojim godinama još i mala minutaža nije... Pa jeste bio najveći problem, pošto sam ja tad bio onako instinktivno, da kažem, jako talentovan. Mogao sam da rešim skoro sve što sam teo individualno. To ćete vjerojatno i on potvrditi. A atletski sam bio stvarno, mislim, koliko meni sad pričaju, ja se više ne sjećam, a?
ali sam stvarno mogao i da skočim i da bio sam brz i tako dalje, tako sa tom visinom to je bilo stvarno nešto neobično. I to me vuklo često, kažem, to u tom sistemu, vjerojatno u tom trenutku, nije moglo da prođe kako sam ja htio. A sad sa 19 godina si, naravno, misliš da sve znaš, a? Tu možda da smo našli neku sredinu, bi bilo malo drugačije. Volim te, čuo sam. Sad ovako ti mi reci da li je istina, ne znam da ste bili, da se pojavili neki NBA skauti i da si dobio Željko Prekor. Jeste, u Parizu. A to je bilo... McDonald's turnir, jel? Na McDonald's turniru, da. Dobro. Pa jeste, pa to je bilo znači, negde tamo oko novembra, ako se ne varam, te prve sezone, kad sam došao u Italiju. I nisam nešto stvarno puno igrao. I onda Željko odluči da me stavi u petorku prvu utakmicu tog McDonald's turnira protiv Atene Korbasa. I stvarno odigram to, ne znam, imao nekih 12 asistencija i 10 poena, nešto tako. I tu krenu sad, pošto ponovo nije bilo ni interneta ni ničega, ovi gledaju skauti, visok čovjek, brzo trči, skače, zakucava tamo nešto, ko je sad znaš? Još Belac. I još Belac pri tome, da. I ništa sad, uglavnom, super, ja motivisan, krećem da igram, sad dobijam minutažu, naboga sve i Željko me pozove u hotelu kad smo stigli. I kaže, mali, kaže, doj sad ti kažem nešto. Kaže, super, kaže, vidiš kako su se svi, kaže, oduševili sad, kaže, što si odigrao, super, znaš, kažem, to je lep osjećaj sve zajedno samo. I sad ti kažem, ako te vidim da pričaš s bilo kim od ovih skauta, odmah ideš kući sljedeći dan te šalju za Austriju. I ja rekao, okej. I čak je bio Aleksandar Rasković tada sa David Folkom, koji malte ne kuce na vrata i ja sam Arkonatom zatvoren u sobu i ne smijem da otvorim. I kao pravimo se da nismo tu. Tako da bilo je tu raznih događaja tada. Tako se ugasila ova svaka mogućnost za NBA. Slušaj, nije to sigurno bio razlog, ali eto, sticajem okolnosti i tako dalje. Svakog vodi neki put. Tako da nemam ništa ja tu za čim žalim da budem iskren. To su bila fenomenalna iskustva gdje su i dan danas još isto ostala ta prijateljstva. Eto, moj brat je recimo sa Željkom permanentno u kontaktu isto oko ove ABA lige i svega. I dosta prati čak isto, mislimo, s obzirom na njegovu poziciju i to divne da uopšte i zna Kosma, ali stvarno svaka čast, nema šta tu. Apsolutno. Kako se zove, ali da, njegov pristup tebi kao sve lepo, da ti izbudri prvo, a onda da ti skrene pažnju. Suptilno. Da kažeš, kad sam čuo to, plako sam u smeha, rekao, mora da ti pitam za to, da mi potvrdiš zapravo kako se to desilo. Limoges je isto jedna zanimljiva stanica u tvojoj karijeri. Limoges, da. Da. Francuska, onako, oni su par godina pre tebe vedrili i oblačili Evropom. Ti malo posle Treviza, ali tako ideš? Prvo sam otišao u Goricu. A to je bila pozajmica ili? Pozajmica, da. Pozajmica bila, da. Pozajmica. Nakon mjesec dana smo, jednostavno zbog minutaže, kažem, bio sam neke druge ideje. Ja sam gurao cijelo vrijeme na tu poziciju playa, pošto sam igrao playa. I onda u Gorici smo dali na pozajmicu da bi igrao dalje na toj mojoj poziciji što sam ja tada htio da igram, mada sam mogao da igram isto. Jer Željkova ideja bila da gledam više pravac trojke, ali je tad bio Riki Pitis na trojci. Okay. I sad ću da ga odam šta mi je tada rekao. Rekao mi, budi strpljiv, to ti kaže najlakša pozicija. Tu možeš, kaže, da se probijaš sigurno, zato što ti kaže Riki kao ima odličnu reputaciju, ali tu ćeš kao moći sigurno da dobiješ odličnu minutažu. Sad, to sam ja trebao tako i da prihvatim u glavi. Znaš, ono vremena bilo Iverson, Marbury, kao ti hoćeš da igraš playmakera s loftom, crossover i to. Nije on znao koliko si ti gledao NBA kaseta. 5 kaseta i to je to, da. Tako da to, kažem to, i onda sam u Gorici bio na playmakeru, tu je Boša Tanjević dolazio stalno, on je bio tad selektor reprezentacije, bio je u Trstu, tada ne znam da još uvijek živi u Trstu, dolazio stalno da gleda i onda je za tu sljedeću sezonu preko Draška Prodanovića stupio kontakt da eventualno odem u Limoges da igram tamo. Dosta onako francuska je playmaker liga dobra, posebno kad si visok i to moglo bi da bude jako interesantno. I tu je Duško Ivanović bio glavni trener, gdje je doveden posle Marcus Brown, a ja sam sa jedinice pogoran na dvojku i tu sam završio opet u nekom, da kažem, malo upitnom igro ko lud.
sezonu, vratio se posle povrede, bio MVP Francuske lige, MVP Evrokupa, tad Radivoj Koraća, kako se zvao tada kad smo Ide uzeli. sa Porte. Koraća Kup Radivoj Koraća bio tad, kao sadašnji Evrokup. Da. Ma mislim bio je 25 poena prosek, ne znam, u Francuskoj ligi, ne znam, 30 u Evrokupu, ne znam ja šta je bilo. Tako da sve okej. I Jan Bonato, bila dobra generacija, super ekipa bila. Ali opet da, znači ideš tamo zbog minutaže i opet dolazi čovjek, mislim, imaš ubicu na svoje pozicije. Slušaj, to je sport, desi se to isto, ja isto svim klincima sad govorim uvijek, ništa nemaš garantovano, da ima jako puno rada, truda, ustrajnosti, a pre svega naravno i sreće da se potrefi, da kažeš neki pravi moment možda i tako dalje. Danas klinci imaju bolju organizaciju, to je sve kome je bilo malte ne bez menadžera, bez planiranja i tako onako instinktivno, znaš. To da si išao možda strategijski uzobi neke druge odluke, kažem to, kad je bila ta tema oko Partizana, bila je nezgodna situacija u bivšoj Jugoslaviji i tako dalje, znaš kako to raspadova bilo. I još sve sveže dosta, tako da nisi mogao da doneseš neke odluke možda onako 100%. S tim da je meni stvarno, od kad sam bio skroz mali, bila najveća želja da igram kod Željka. Jer to je sad, mislim, ponovno specifična neka priča. Mi smo, kako smo rasli u Zagrebu, tu ti u blizini Dinamov stadion, i ona Maksimirska šuma, i tu ti je sportski centar Svetice bio. Tu je Željko služio vojsku. Da. I ja sam ko klinac tamo gledao, on je svaki malo u uniformi, cepao one trojke, pogađao po 50 za redom. I ja sam njega gledao i valjda mi je to ostalo i onda kad je postao posle trener, imao sam tu fiks ideju da mi on bude trener. Što se i ostvarilo. I ostvarilo se, da. Da, ali to kad razmišljam posle, znaš, ono stvarno interesantno kako se desi u životu nekad. Ali nisi teo da poslušaš da je trojka tvoja pozicija? Ne, pa teo sam, ali kaži, znaš šta mislim, da onako dosta se stvari izdešavalo meni do Benetona. Jer ja kad sam otišao u Benetton, to je ovdje bilo kao neko svjetsko čudo. To je kao sad odeš na Mars. Iz Austrije odeš u Benetton Treviso. I to je ono vreme bilo kad imao si 2 Amerikanca i 2 ekskomunitarca. Da. Da uđeš u tu kategoriju uopšte sa 4 gapa, to je bilo nenormalno u to vreme. Znači morao si da imaš neku kvalitetu. Samo što ja mislim da je meni na putu to kroz Austrijsku ligu, tu se stvorilo dosta deficita. Individualno, znaš, sam ja bio top, ali timska igra i to sve zajedno ovdje kao u nekom neandertalskom dobu je bila košarka. To je realno. To sad nema nekako, znaš, da kažem ja da si imao neki, malo još potkovanosti u tom periodu 2-3 godine, to nema. Da, ti dolaziš iz lige gdje taktike neke nije postojalo, individualno samo... Zakucaj, skočiš. Tako je. Da. I dolaziš kroz čoveka kod koga se zna se tačno... Ali to znaš danas. Milimetar gde se stoji i kako se stoji, da. Ali opet kažem, mogli smo i to zajedno da pređemo još malo više. Da. Dobro, vidi. Ali opet, maštao si o tome, ostvarilo se. Jel' tako? Top, zadovoljan. Ja kažem, sve što sam maštao u životu, ja sam ostvario. Sad je do mene, što sam možda duže nisam zadržao negde, to je na mene, ali ono što sam maštao, ja sam ostvario. Tako da, ja sam zadovoljan. A ima posle milion faktora. Da, dobro. Opet. Da, i kod mene postojala neka, znaš, usmeravanje, neki plan, što si rekao da kako ćemo... Jesi ti teo da igraš playmakera? Nisam. Ja sam volio više da šutiram, ali bio sam 10 godina ispred vremena. Pa vidiš, to je to. To je to, isto i kako se desi danas. Danas bi prašio, bre, odavde. Ako ne šutaš kod centar. Ti si u onoj fazi bio kad nisi smio da izaći iz zone. Je ludo. Da. Samo šutneš i već vidiš na klupi. Znaš šta te čeka. Da. Tako da. Menjuju se vremena. Pa to kažem ono što sam malo prepitao za Dončića i za Jokića. Mislim, fantastično igraju sve, ali ono malo kad razmisliš nekad treba uzeti u obzir možda i ove generacije pre koje su bile, isto da su imali možda mogućnost toliko posjeda lopti i tako dalje. Šta ja znam, sad lupam gluposti možda, ne znam. Toni Kukoć je igrao svoje vremeno u Evropi playmakera sa 2.11. Da. Možda da je smio da šutira pored Jordana i Pippena 30, što nije smio pogledati loptu, tako mu ne daju. Znaš, menja se, sve se menja. Sve se menja, ali mislim da je kako koja generacija dolazi da su sve talentovaniji. A jeste, mislim da dolazi i sloboda, isto neka, znaš, oni i grade ih tako, možda mali aspekt, čisto da se jer gledaj, kad su igrali pre 30-40 godina, to je bila ovako disciplina, ako nemaš 15 dodavanja, ne smeš da šutneš. Zamisli da je tad neko se digao, dribling nakon centar linije ko Kerry,
Nema veze sad, ali imali su, odlični šuteri su bili i pre. Samo niko nije ni pomislio tako da šutne. Sad vjerojatno kroz tu slobodu i kroz to sve zajedno dolazi još neka dodatna motivacija i samopouzdanje. Da li bi neko tako mogao da igra svojevremeno, to je sad upitno, jer nisu tako igrali. To što ti kažeš, to je bilo maltene zabranjeno skroz. Kako? Vidi, ali ne znam, sloboda i prava danas ubišena sa pravima i sa slobodom i svako ima svoja neka prava i svi hoće neku slobodu, tako da ne znamo gdje ćemo završiti, ali krenuli smo u neki loš smer, definitivno. Kad gledamo globalno, ovako ne samo što se basketa tiče. Od Željka do Duška. Duško, pretpostavljam u tom periodu da je bio mnogo zahtevan trener. Znam priče iz Španije da su pojedini imali klauzule u ugovorima ako se Duško pojavi da su slobodni. Kako je izgledalo u tvom slučaju? Ja mislim da je Duško, kog su doživjeli u Španiji, bila soft verzija Duška. I iz Francuske? Da. Ja sam se priključio ekipi nakon 15 dana priprema. Oni su, sjećam se Jan Bonata koji je uvijek po prirodnoj konstituciji bio mršav. Kad sam ga vidio se zabrinuo. Bio je, znači kao je tvoj stalak ovdje od kamere. Od pripreme, ne znam, imali su ujutro, tipa radi sat i po trčanje, pa se vraćaju na doručak, pa 3 sata trening, pa 3 sata odmor, pa 3 sata večernji trening, Čuveni footing u 7 ujutro. Pa ja nisam u decembru mogao da zakucam, a imao sam odraz metar. Bio naš. Čuveni, ne bilo je footing, gledaj, bilo je onako disciplina. Ja mislim da je to sezona bila Duško sve ili ništa, što se tiče Evrope. I on je to stvarno izgurao tada isto s pomoć Darska Prodanovića na jednom top nivou. Što se tiče zahtevnosti, to prelazi pojmove nečega što znamo. To je bilo kao, znaš, kad kažeš, misteri. Znaš, u nekoj si atmosferi koja je trening. Nemaš ni želju ni da šetaš, ni ništa doslovno. Samo da preživiš od treninga do treninga. Da, ali su onda kad je popustio malo sa intenzitetom tamo negde od marta, opet išlo njemu u korist. Onda dobili smo, kažem ti, prvu utakmicu. Igrali smo protiv Malage polufinale tog Korač kupa. I to je bio Boža Maljković trener. I dobili smo ih prvu. To se igralo staro, jedna kod nas, jedna kod njih, pa koš razlika se gleda. Mislim, prvo smo ih dobili, ako se ne znam, s 27 razlike. Mislim da u prvom poluvremenu nisu da mogli da prevedu loptu, što se tiče obrane. Tako da je ispalo dobro, kažem, te sezone. I s tim da je klub imao i nenormalnih financijskih problema, u decembru doslovce bilo da li će se zatvoriti ili neće, to ljudi sad više ni ne znaju. Ali bukvalno oni su i posle toga bili su i izbačeni u drugu ligu, iako su bili ste šampioni. Mi smo seli, svi zajedno smo ekipa, mislim, to je bilo isto interesantno iskustvo od doslovce neke prosječne publike, koja je bila onako polu zainteresovana do fanatika. Jer krenulo je tako priča, ajmo da spasimo kao CSP ili može. Mi smo u tom trenutku, ne znam, drugi na tabeli u Francuskoj ligi, ne znam, okej smo u Korač kupu, tu smo negdje isto ništa prespektakularno. I onda, kažem ti, dolazi taj Marcus Brown i kreće ta cijela situacija, nekako i publika poludi kao ajmo da spasimo klub, nema niko para, igrači svi pristaju, ne znam. Sad ću te slagati da li je negdje bilo od 60 do 70% da se prihvate smanjenje ugovora. Nekako su svi rekli, ajde, okej. To ti kad ti kažem sreće, znaš. Danas bi vjerojatno bilo hvala, doviđenja i gotova sezona. I mi to nekako sve prihvatimo i krene to ludilo. I ništa, samo se sjećam, Duško ima tu jednu onako simpatičnu situaciju. On je, nakon što su svi prihvatili to smanjenje i plate i svega, on kao došao je na sastanak sa ekipom i kaže, je se sve dogovorilo, kao ko ostaje, ko odlazi. Kaže, okej, kaže, trening sutra, kondicioni ujutro, kaže, ko je tu, ko nije. Nije i odmah od jutra je krenula njegova 3 sata. Nagradni trening, ajmo dalje. Ali okej, kažem ti, to je... Hvala vam što ste pristali da ostanete. Ali dobro, super, kažem ti, dobro je uspjeh, 3 titule se uzele, ta Francuska liga, Francuski kup i Eurocup, taj ne može se ništa reći negativno. Ne, ali opet sad kad pričaš o tome, znači dolazi težak moment, novca nema. Znači opet se pojavlja to neko zajedništvo, okej, ajde izguramo ovo do kraja, pa ćemo da vidimo
ko što si rekao sad, verovatno ovi ovde podneli zahteve za Da. raskide i otišli, bre, što se sad desilo u Monaku. Štrajk vamo tamo i trener prvi na izlazna vratova. Tako A da, ne znam šta to je ti kažem drugačije za to. nekako bilo, nemam pojma. A i ovdje imali smo svi ljudi kroz podcast koji su prošli, gdje god nije bilo mnogo love, atmosfera je bila vrhunska. Ja, a vidiš, možda je to i jeste neki pravac za budućnost. U ovom Monaku što je bilo isto, mislim da je malo bilo možda preterano. Ne znam, ne mogu ja sada sudim nikome, Naravno, da, nego ali ne znam, nije im prosto- jasno tako da odu jedan za drugim. Znači, pokazuju da te baš briga i za klub, i za uspjeh, i tako i za kolege, i za sve na kraju dana. Mislim, to su opet igrači koji su, koliko ja barem kažem, donekle osigurani. Šta bi rekli naši onda, neki, ti znaš ovo dobro kakve situacije svuda ima. Tom ne bi niko igrao košarku više. To je to. Sad u Euroligi si zaštićen, bre, znaš, imaš ugovor garant, to mora se isplati kako god A mora to se sve to isplati. stoji i treba, kažem ti, ali da ideš tako oficijalno, medijski, to sve zajedno možda malo pretarano, kažem ti, nekako ne znam. Vidi, verovatno, naš, nismo upućeni u 100% šta se tamo dešavalo, koji su razlozi bili, ali opet, malo je onako, meni nije, Malo čudno, da. Da, slažem se. sačekaj, brate, izgore još mjesec i po dana ili Da, gospodin da. kući, nema I ideš. tu si par godina možda već i tako dalje, pa valjda imaš nekakav odnos i sa tim klubom na kraju dana. Ako su ušli u probleme, možda, ne znam. Mislim, i ja uvijek gledam kakva je situacija. Mi smo imali takve situacije u Rusiji kad sam bio. Jednostavno vidiš, ne znam, glavni sponzor tad koji je bio neka aerokompanija. Ali ljudi iz kluba, vidiš da su svaki dan tu, da se trude, vidiš da im je teško, vidiš da hoće da reše problem nekako, znaš, pa tu imaš vjerojatno drugčiji pristup nego sam bio u Grčkoj, na primjer, je totalno pak druga priča bila. Avrija. Ma nije bilo navrio, nije se niko javio 2,5 mjeseca. Ne zna, Nije imao ne ko zna da niko kaže gde Avrija. da, znaš. Tako da imaš, ja mislim da i to isto nekako, da kažem, možda neka ljudska inteligencija da vidiš o čemu se radi sad, znaš, svako. Izađeš odmah prvi dan u novine i ispiješ predsjednika i ne znam ja šta. A, majko mila. Kako je bilo to iskustvo iz Rusije? Super, pa bio sam u 2 navrata. Znači, nakon Limoža sam bio u San Petersburgu, to je bila prva sezona Uleb Kupa. To je moj tadašnji menadžer Luciano Capicchioni me poslao u ekipu koju je on sastavio. Bilo je super. Super je bilo, živjeli smo u Varezu, igrali smo u... Da, to je ta sezona bila, da. Da, bravo, da. Isto simpatične situacije, par godina pre nego što je umro u Zadru, smo sedeli ja, on, moj brat, Pino Grdović, još par ljudi, kaže, igramo, kaže, protiv Cibone, a to je moja karijera čitava taka bila. Kaže, igramo protiv Cibone i kaže, dao gas, kaže, Stazić u prvom poluvremenu, kaže, ta su bila ona odlična Cibona, Giriček i sve zajedno. I kaže, on kaže, daje, kaže, trpa u prvom poluvremenu, kaže, ja vičem, Vesković Miodrag je bio trener. Kaže, Vesko, vadi ga napolje, kaže, ako dobijem ovo, idemo u sljedeću rundu, nemam para za drugi krug. Ali super, znaš, kad možeš o tome da pričaš, o tome da se zezaš malo. Tako da, on je bio Bravo, super lik. Vesko, da, Vesko mi je. Sad razmišljam o tom po glavi, znam da mi je neko to pričao, Vesko je bio kod mene i pričao mi o tome. Jeste, da. jeste. I onda nisam mogao da ukapiram, čekaj, igrate ovdje, tamo putujete, samo ono... Jeste. Pa bilo mu je lakše da organizuje u Varezu tamo sve stanovanje i to sve zajedno. I falala jedna ekipa da bude parni broj u prve sezone Uleb Kupa, kad je bio. I skoro smo čak i prošli. Da smo dobili tu Cibonu i još jednu utakmicu, otišli bi u drugu rundu. Vidiš da te je povukao na vreme iz... Da. Ali dobro, Lak je stvarno top lik bio i tako da, okej. A druga sezona, to je bilo u San Petersburgu, to je bilo kod Željka Lukajića. Na minus 60. Pa prosjek je bio minus 35, top. Ali San Peter je San Peter. Pa to je bilo puno bolje. Mislim, kao grad i to sve zajedno. Surgut je kao iz onog filma na Dr. Živago, da. 6 mjeseci, samo belo, sve sneg. Ništa ne vidiš drugo. Ne možeš da šetaš previše, samo 3-4 minute. Onako Dok suvo. se ne zalede i oči i uši. Jeste, da. Tako da je bilo malo specifično, ali onda kad sam se vratio u krajem aprila u Evropu, to je sve procalo ovde. Stvarno prvih par dana, kad gledaš zelene boje, stvarno si nije ti baš najčistije. Kao je realno, kao je moguće... Stvarno, je to fascinantno kako se navikne mozak na te neke situacije, znaš. Doslovce nema boja, sem televizora što gledaš. Nema sunca. Nema, ali je nešto malo tu i bude, tu i tamo, ali to je sve...
Drugar jedan igra u Astani. Dobro. I tamo je ono minus 40, ne znam koliko kad te zove. I je rekao, pa kako, kaže, pa vidi, ono, 2-3 para gaća, pantalona, 2-3 jakne i izađeš kao deca da se sankaju malo nešto. Ali kao, znaš šta je prednost tamo kao toga svega? Rekao, šta već? Nema virusa, ne možeš se razboliš. Nema, da. Rekao, vrete, na minus 40, Nemaš. ne možeš da živiš, a kamali virus da dođe neki da se dovodi. Ali kao, dobro je, kao sve, kao, nema virusa. Na minus 40, rekao, jedi bre, beši. Bilo je još tu, sad spomenuo Grčku, bilo je Italija, bilo je Španija, tako, svašta nešto. Gde je ono A to je kroz povrede i to. Pa gledaj, bio sam i u Hokeju, igrali smo finale Boske lige. Meni je tamo bilo fenomenalno. Zajedno sa Reggio Calabrijom, onako možda atmosferski dve najbolje sredine. Vidi, treba to sve i proći i doživjeti. To je onako, to čini čovjeka bogatim. Da, znaš da, meni je odgovaralo po mom karakteru, kažem ti, u Reggio Calabriji i u Laktašima. Jel, tamo, znaš kako su tamo ljudi? U Laktašima znam, za Reggio Calabriju ne znam. Slušaj, ako si iskren i ako vide to, oni to znaju da prepoznaju. Onda si njihov. A ako si, onda... Tako da, meni je to odgovaralo. Nikakav problem je bio super. U Reggio Calabriji je isto bilo super. Znaš da, u Trevizu prva sezona, mislim, to je top. Ne može bolje od toga. I u Francuskoj je bilo dobro. Mislim, realno svuda mi je bilo okej što sam bio. Onda posle kroz tih par povreda sam imao par godina, to što sam malo išao u Španiju, u Grčku i tako dalje. Ali okej, isto svuda je bilo dobro. Život je bio svuda super. Koliko ste povrede omele u delu? Pa maksimalno, to je bilo, kažem ti, u Reggio Calabriji, posle ta druga sezona ULEP kupa. To je trajalo do januara. Posle toga sam otišao u Reggio Calabriju, tu sam odigrao super sezonu. I onda nakon toga sam ukršten ligament i meniskus, onda sam ovo levo koleno sam operirao 5 puta u tih 5-6 godina posle toga. Da. Uvijek nešto bilo. Prvo komad meniskusa i ukršteni, pa onda hrskavica tu bila, pa onda opet meniskus se malo pozebao i tako dalje. Ti malo servisi što moraju da se odrade kod toga. I na kraju, za kraj karijere je otišla Jahilova posle. Ali tu sam upalo vuko od 20. godine do 41. Gde si bio 20. godine, znaš, kod koga? U 20. godine sam bio, u Gorici. Kod Tonina Zorzija čuvenog. Kad si hteo minutažu? Ali sam igrao minutažu. Kod talijanskih trenera sam uvijek igrao. Kako se zove, sad skoro pravili smo razgovor sa Rokom Ukićem, znaš. Dobro. I spomenje on Duška Ivanovića i kaže, nisam imao problema, ja sam kod njega cepao to sve i onako, baš sam bio u formi. Nisam propustio ni jedan trening, ni jednu utakmicu. Pa dobro, posle me povrede stigle. Pa posle, možda da, to kaže da. Tad ti nije ništa, a sad koliko je to efekat posle. A ja sam se povredio posle toga, znači godinu dana posle toga sam bio u Italiji i to vjerojatno, možda sam se potrošio, ko zna. Ali kako to on lepo ispričao, pa ništa, dobar je on, kao lepo se radilo, kao nisam propuštao ništa, a onda povrede i onda stigao sam. Da, to se ne zna. Ali to je sad opet ono kao, kako se pre radilo, kako se danas radi, znači, šta je sad tu, da sad imaš i oni pre-warming, pa imaš warming, pa imaš onu stabilizaciju, pa, znaš, mnogo toga se, znaš, kako se razvija sport, razvija se i taj oporavak i svašta nešto kroz tu prateću. Sad, pošto nisam više u funkciji igrača i ne treba niko ne potpiše sljedeće sezone, mogu da kažem onako najiskrenije mišljenje. Mislim da ovo što se tiče trenernog procesa i što se tiče, mislim, te pripreme i ozbiljnosti i svega što ima veze s košarkom, tu je Željko neprikosnoven. Znači, što se tiče, on ima uvijek i najbolji tim ljudi sa sobom i tako dalje. I tu imao sam prilike posle povrede da sa Panathinaikosom budem mjesec dana u pripremama. Bili smo na Zlatiboru, igrali smo turnir u Bugarskoj i tako. Skoro sam i ostao, međutim, opet sam u toku tog perioda imao problem s kolenom, tako da onda su oni posle toga popisali onog Rodney Bufforda, to je bilo isto ne znam koja godina, kad je bio Ariel McDonald još i to. Ne mogu se 2001. druga, tako negdje. Ariel McDonald je baš igrao da, i ja sam maturist. Da. Tako da to je onako jedan nivo iznad svega, koji odgovara čak i današnjim standardima, već i tad u to vreme i to. Ovo kod Duška je bilo ekstremno. Mislim, svi to znaju, nije to sad nekakva tajna. Znači, tu si u principu, on ima taj pristup toga da je umor sve mentalno, sa čim se vjerovatno 99% današnjih stručnjaka neće složiti. I
to je ono do istrebljenja rad. Znači, u svakom slučaju, kažem ti ono, mislim, ako ne možeš da zakucaš, a inače možda skočiš 1,5 m, nešto možda nije baš na ono. I bilo je i te sezone isto dosta povređenih igrača i tako dalje. Opet kažem, uspeh, priča za njega, ali isto kao i kola. Ako si nabio, vjerojatno nabijaš kilometražu, znaš, neku možda nepotrebnu. Možda je to sve moglo i sa pola radnog vremena manje. Da. Dobro. Bar i sad Elpa se izborila za igrače da tačno zna kako se trenira, koliko se trenira, kad je odmor, kad je pauza, kad sme, kad ne sme. Ono, dobro, ne znam sad koliko to otežava, isto kažem, trenerima da rade. Trenerima otežava, znaš. Bar kroz razgovor sa ekipama koji su u Euroligi i trenerima koji su tamo, znaš. On dođe 31 dan pred početak prvenstva, sad pitanje je da li je došao spreman, šta je radio preko leta. Da, to ne može niko da kontroliše, to jeste problem, da. I onda kako krenu rezultati loše, trener je posle trećeg kola pedala. Tako da, znaš, opet mislim da koliko dobro je da se igrači zaštite, bili smo prošli smo, stojimo iza toga, ali, znaš, daj neku sredinu da nađemo da je svima dobro. Da, pa ima raznih. To kažem ti, to je ono, znaš. Hajde, dobro, vidjet ćemo. Nadam se da će znati šta radim. Zanima me tvoje viđenje Austrije i košarke kad si ti igrao i ovo danas. Pa to je ogromna razlika, pre svega u kvaliteti. Kažem ti, sad imaš po 7 stranaca po ekipama koji dovedu dosta te kvalitetne atletske igrače. Tako da, posebno za ove mlade Austrijance, dok god su ovde, super za razvoj, super odskušna daska. Ogromna je razlika, mislim, u kvaliteti imaš. Kažem ti, sama činjenica da si tad imao 2 stranca, ti već sve kaže. To je, a da ne pričamo o austrijskim igračima koji su napredovali tad. Recimo, moji saigrači koji su bili Austrijanci u Sam Peltonu, na primjer, ili u Walesu, pa mislim. To su super momci. Stvarno, mislim, ne mogu sada da pričam neke hvale, ne znam ja šta to. Stvarno, mislim, bili onako igrači koji danas, recimo, od njih niko ne bi mogao da dobije mjesto u kadru, možda ni ovim zadnjim ekipama što igraju u Austrijskoj ligi. Možda, eventualno neke. Ali kažem ti, to je sve to napredovalo. Kažem i mnogo tih Austrijanaca je otišlo da igra i na koledž i po Nemačkoj, to je neki akademije, da li imaš u Španiji, u Nemačkoj i tako dalje. Da. Otišlo je pre par godina njih, kad je to krenulo dosta. Tako da super je to sve napredovalo, imaš, kažem ti, puno tih nekih koji su i sad na koledžu i tako dalje isto. To je totalno jedan drugi nivo, znaš. Sad reprezentacija, to je opet upitno tu, malo imamo problema sa reprezentacijom, da to nekako spojimo, ali ide u dobrom pravcu, sve zajedno. Napreduje i liga je puno bolja i televizijski je praćena i imaš sve što treba. Znači, što se tiče organizacije same lige, liga je super organizovana na profesionalnom nivou maksimalno. Tako da sve to ide okej. Fali malo kvalitete, ali mislim kvalitete u smislu ovoga što se dešava ne samo ovdje u Austriji, nego što se dešava u cijeloj Evropi, tih odlazaka na koledž i tako dalje. Mislim da će to biti ogroman problem i mislim da će to biti ogroman problem u svim ligama, jer ove uslove koje današnji igrači dobivaju na koledžu, ja i ti možemo samo se složimo da nam je žao, eto, ako nam je nešto žao u karijeri, možda što nismo mi bili... Igrali smo u pogrešno vremena. Bravo, da. Jer manje više onda klub i, znaš, obezbedili bi se na koledžu već dovoljno. Tako da to će biti ogroman problem i eto, ako te interesuje moje mišljenje u vezi s tim, mislim da će morati da se ide u pravcu otvaranja granica što se tiče stranaca. To će sigurno biti problema za reprezentacije. Ali ja mislim da ako ne budemo otvorili broj stranaca na maksimum, kao što ima ABA liga i Euroliga, pa gdje ćeš više od 7? Pa ne, ja mislim da će morati ići na 10. Zezuš? 12, nije bitno, posebno u Austriji, kao u NBA-u. A eto, kako ćeš da pariraš? Sad ti odlaze nam igrači, recimo mi imamo dobre klince. I oni nam već sad, high school, i ti ne možeš da mu ponuditi, nema ponude koju možeš da mu daš. Tako je, mislim, slažem se to, ne znam kakva sad ovdje situacija. Isto koji dole sve. Pazi, ali tamo, klinac od 19 godina, 18, neće dobiti priliku u Zvezdi Partizanu, je li igra Euroligu, je li rezultat bitan. Ovdje već mislim da može da taj mladi da se izigra, ali opet financije nisu ni blizu. Može, ali to jeste sada problem, jer čim je malo bolji, neće da ostane u Austriji. Da. Znači, on može doći sa 17. Mi imamo sad, recimo, 3 top klinca. Sad već sledeći, tu su već ponude
koje dolaze za koleđa, ti ne možeš da pariraš. Ok, sad možda je problem se stvorio, klinci odlaze, ali što i Boštjan Nagba reče, odlaze, to ne možemo zaustaviti, ali da se pripremimo, oni će za 3-4 godine, 5 završiti to, da budemo spremni kad se vrate da ih dočekam. To je sad, moramo da gledamo u tom pravcu, jel? Slušaj, to ja mislim da bi svi zajedno trebali da sednu i da onako prijateljski i iskreno razgovaraju. Sad, bilo je jedno vreme uvijek promocija toga domaći igrači, jel tako? Sad, ja pokušavam budem koliko mogu, barem prema sebi, realan. Da bilo koji od ovih naših ekipa krene da gura mlade igrače. Koliko bi to dugo navijači trpeli. Ja znam da sad svi govore što nema naših igrača, što nema. Ja mislim jel imamo kao usporedbu možda jedan Partizan iz Dule tog vremena, kad je imao fantastičnu generaciju klinaca. Ja mislim da je to bio jedan fenomenalan primjer, ali ja mislim za ono vreme je nešto što se desi jednom i ne tako često ponovo. Jer jednostavno igrači odlaze. Evo ti ga primjer sad ovaj mladi isto, koliko ima, 22 godine, ovaj Montero, što je sada iz Valencije, na primjer. A čak ni Valencija ne može da ga zadrži. Ako je već popije, bravo. Je završeno, definitivno. Znači, ni oni njega ne mogu da zadrže. A sad ovo što kažu, kad odu na koleđ, sad, ajde recimo primjer jedan, nama je najbolji igrač ove sezone bio Suli Bum. U ABA ligi. I on je otišao sad u Španiju, u Mursiju je potpisao, što je odličan ugovor potpisao. Mi sad imamo klinca u našoj ekipi koji ima već ponude za koleđ, koje su veće nego što Sul ima ponudu za, u stvari što je potpisao ugovor čovjek u Španiji. Wow. Sad, on će da ode da igra u koleđ 2-3 godine, 4 godine i sad ne od u NBA, možda više ne znaš da li su dovoljno dobri za Euroligu i oni se vraćaju sad nazad u naše klubove. Da li će imati kvalitetu da igraju? To je sad pitanje. Opet, ne znamo. Ne znaš i druga stvar, šta će da traže? Jel on ako zarađuje primjer, recimo tada, tamo, lupam. Ali vidi, posle povratka oni će se suočiti sa surovom realnošću. Sa depresijom znači, možda. Ti ako si tamo uzeo $500.000, ovdje ćeš morati verovatno da igraš za 50.000. Mogu ti kažem iskreno. Imamo par opcija koji su i čak i iz Austrije. Bez imena. 100, 200, 300.000, nema veze. Ja ti kažem najiskrenije, da imaš sada Amerikanca za 2.500. Mi smo za $2.500 potpisali Anthony Clemonsa, ako ga se sjećaš što je igrao i posle u Monaku. Ne bi ga potpisali za više od toga, ovog Austrijanca. Jednostavno, ne verujemo da ima taj kvalitet. Nije to sad da umanjujemo njegovu vrednost. To je realnost. I ja ti garantujem da stavimo njega za usporedbu sa 7 drugih stranaca, svaki trener koji slaže ekipu, evo, izabrat će 100% prvo ovih 7, pa tek onda možda ovog. Vidi, slažem se, ali neki iskoriste priliku, odu, da li će završiti koleđ, neće, šta god da budu uradili, postoji mogućnost da dobiju diplomu i da dobiju novac. Posle toga ti se vraćaš, neće biti isti novac, neće biti isti uslovi kao što si imao tih 2, 3, 4 godine, ali vraćaš se u Evropu gde možeš sad, ako si kvalitet, ti ćeš opet napraviti te ugovore. Ako nisi, znači okej, ili igraj ovo rekreativno, ili šta si završio, jel' tako? Ne znam, bit će komplikovano. Biće komplikovano, definitivno. Evo sad recimo kako ovo isto, koliko sad vidimo preko medija i Jan Madara, koji je istina. Tako je, da. Da je otišao po sezoni za, ne znam. 5 miliona bilo je, da. Ako je to stvarno istina... 5 godina Eurolige iza sebe. Hoću ti kažem, znači on maltene ima, on spada u kategoriju najboljeg plaćenog evropskog igrača skoro. Ne računam ove iz Panathinaikosa i ovo što sad radili ove licitacije, ko će koga da kupi i tako dalje. Ajde da kažeš u nekom proseku, na primjer. On zarađuje po tome više nego što dobija sljedeće godine ovaj Montero u Olimpijakosu. Ali nije tako. Amerika, pa porez, pa trošak, pa vama i na kraju se to svede na... Znaš kako? Samo na 2,5. A po tome i kalkuliram ja. Koliko ovaj Montero navodno je potpisao za 2,200. Ja sam sve odbio. Ti si sa porezom već odbio sve. Okej, onda okej. Ali opet, kažem ti, to su nekako, ne znam, sad, kažem ti idu igrači stvarno s 25 godina, mislim, 3 dece i 2 braka iza sebe i kao igra koleđ košarku. Vidi, ja mislim da će i oni to sada, ovo leto, da mislim da bi morali, definišu šta kako može. Realno gledano. Ali, ukazala se prilika i mislim da klinci to treba da iskoriste. Pa kako da mu kažeš da ne iskoriste? Naravno. Ali to jeste point ovo što sam ti rekao, mislim s neke strane druge, znači trebamo da kako ćemo domaće lige da održimo.
morat će opet da se nađe neki slabo talentovaniji koji nije za koleđ. Ali šta će kad za 3-4 godine krenu sa, a to će se sigurno desiti da kupuju i na high schoolu iste igrače. Neće im dati 5 miliona, ali garantovano Amerikanci će biti opet par koraka ispred nas i reći će, momci, vi ste 17 godina, 16-17 godina, kod nas imate najbolje obrazovanje i usput vam damo 150-200 hiljada dolara. I šta će onda recimo ekipe kao što su 90% ekipa kod nas koje postoji ili po Evropi koje nemaju šanse da plate strancu te pare, a ne junioru? Vidi. A njihovi sistemi mogu to, zato što vidiš da je koleđi, to nije normalno, mislim, što imaju 20.000 ljudi na televizijska prava, ne znam, to jednostavno ceo sistem im dozvoljava da tako funkcioniraju. Njihov sistem je drugačije postavljen i drugačije funkcioniše nego je evropski. E sad, možemo opet da se malo vratimo nazad, da li smo mi krivi što je sve ovako? Da imaš, svaka zemlja ima nacionalno prvenstvo, pa imaš regionalno, pa onda imaš evropsko jedno, drugo, treće, peto, šesto, da je to možda nešto objedinjeno, da imaš neku premium ligu, pa da imaš neku drugu. Znaš, mislim da smo malo to... To će sigurno biti nešto što u budućnosti moramo da reguliramo, ali ja mislim da na nivou ovih mladih kategorija, oni tu jednostavno imaju tu nenormalno, što se tiče organizacije, to njihovi sistemi koji su odvojeni od klupskog života totalno. Ja mislim da im je to dalo na kraju dana tu prednost da barem za te mlade igrače sad mogu da stvore takve uslove kakve imaju. Jer ti imaš kod nas u svakom klubu, svi se muče, bez obzira na kom nivou, i da nađu plate trenerima za podmladak i tako dalje. I ti u juniorima Partizana, Zvezde, najboljih naših ekipa koje imaš kad pogledaš ovo što se radi, tu nema ni publike nešto specijalno, ništa. Ko ide da gleda juniorsku košarku, realno gledano danas? A ti kad upališ njihove snimke sa high schoola ili sa koleđa, to je ludnica. Drugačiji sistem, drugačije sve postavljeno. I to im daje mogućnost verovatno toga, i plaćanja i svega što ide uz to. Tako da jednostavno mislim da smo mi na neki način ugroženi i moramo da nađemo ili metodu kako to zaustavimo, s tim da se ja bojim da nećemo naći metodu da zaustavimo, koliko god bi bilo fair i da klubovi dobivaju obeštećenja i to, jer ti znaš kako će biti. Doći će roditelji zajedno s menadžerima i reći će može, ali nećemo da potpišemo ništa. U svakom trenutku možemo da idemo. Ili šta ja znam, na kraju sezone. E sad, ako ti vežeš igrača, kao što je to recimo slučaj u fudbalu i to, ja mislim da će to možda tek moći. Ako budu svi klubovi ujedinjeni. Ali pošto do sad nismo isto to prakticirali, biće pitanje, znaš, ovaj će kaže, ajmo napravimo jedno pravilo koje važi za sve, ovaj će drugi reći, bolje je ipak ova varijanta, jer tako da ne znam, barem u sljedećem periodu mislim da su ovi toliko ispred nas da mi ne možemo da napravimo sistem koji će da im parira. Sad. Na brzinu. Mislim, mi sa sistemom već kasnimo uveliko, da, ali da se može naći neko rešenje, može i mislim da sve strane treba da budu zadovoljne i da imaju razumevanja. To bi bio krajnji cilj. Mi smo ti pomogli u ovih prethodnih 4 godine. Apsolutno. Mislimo da od ove sume treba nešto iza nas, da bi mi napravili novog tebe ili, kapiraš, mogli da održavamo mlađe kategorije sve, tako da... Ali eto, čisto da ti kažem ono što sam me pitao za Austrijsku ligu, ja mislim da recimo, ajde da uzmem primjer kao što je sad ABA liga ili Euroliga, da ima neograničen broj stranaca i ja mislim da to pruža na kraju dana atraktivnost, mogućnost trenerima da rade dobro, jer ti ovdje u Austriji si recimo limitiran za tih 7. Ja znam da to zvuči kao mnogo, ali si limitiran, jer mi jednostavno u ovom trenutku ono što valja, svi su otišli, da li je to koleđ, da li je to... Mi smo baš onako jedan par excellence primjer kako ne treba da bude što se tiče tih stvari. Otišlo ti je sve što valja po koleđima, po tim nekim akademijama u Evropi i tako dalje. I ti si stvarno limitiran na tih 7 stranaca. I ako nemaš, ko što smo imali sreće ove godine, par dobrih klinaca, ti trebaš za cijelu Austrijsku ligu, a je recimo 10 ekipa, ti trebaš 50 odličnih igrača da bi trener mogao da radi. A ja ti kažem, evo, ako malo izanaliziraš, mi nemamo niti možda 15 igrača koji mogu da nose treninge, a kamoli da pričamo o utakmicama. Da. I tu nastaje taj problem, naravno, i to se vidi ono što smo pričali u publici, jednostavno interesovanje da se gleda, ne znam, BC Vijena protiv Eisenstadta je minimalno. Jednostavno, nema atraktivnosti dovoljno. Što je, naravno, kad vidiš ove utakmice, kad dođe Olimpija, kad dođe, ne moramo pričamo o Zvezdi Partizanu, ali kad to je jednostavno već totalno druga i atmosfera i kompletno sve, znači ambijent. Ti dolaziš u salu, već su svi vibriraju od uzbuđenja. Znači, ovaj dolazi i gleda i ono kao, samo da pogledam da završi utakmice, malte ne. I to je stvarno vidljivo, ne treba to skrivati, znaš. Mada je liga ko liga dobra. Ti kad pogledaš, ima dobrih igrača. Ali jednostavno ta atraktivnost u fullu, zato što 7. i 8. igrač ne postoje. Da. A dobro, vidim, opet.
borite se, što bi se reklo. Moraju malo i oni da se bore, mi se već To, borimo i u ABA to. lige, znači malo i ovi drugi da dignu standard neki. Ajde, vi pokrenuli ste, što bi se reklo, povukli ste nogu, a vi ostali nek prate, pa će to da izađe na taj nivo. Nadamo se. Zanima me, pred kraj karijere, kad si znao i kad si počeo da razmišljaš da je to, si imao neki plan za posle, šta bi radio? Pa, u jednom trenutku, to kažem ti to je bilo zadnja sezona u Rusiji, sam odigrao tu sezonu, onda sam seo ovde sa bratom sam se čuo i rekao, da vidimo, ima naš drugar Željko Racić koji vodi Basket 2000, što je vodi taj školski projekat naš, što je ostane na lopti, taj Blaj Bambal sada. I ja kažem, ajde da probamo da vidimo ovo kako bi to funkcioniralo, da krenemo malo druga liga, možda to nešto da stvorimo, možda kažemo nešto ovde. I sad, brat je odmah rekao, kaže, super interesantno, je tad bio u Milanu. I onda sam se ja našao sa Željkom koji onako slušao me, pošto sam ja tada, kažem ti, iz prve ruske lige došao, Željkova ekipa je bila u drugoj Austrijskoj. I sad Željko me sluša, mi smo dobri drugari već, 40 godina. I on misli da ga zezam, znaš, šta kaže, čekaj, zezaš, kaže, kako je ova priča sada, šta je ovo, čemu se radi, neki trik, šta je? Ne, ja kažem, stvarno, ajde da probamo i da vidimo, ajde, onako u čuđenju, znaš. I sjećam se, mi smo tu prvu utakmicu u jednoj maloj sali ovde u Molar Gase koja ima nekih 400 ljudi. I kad se to pročilo, za jedno 600 ljudi došlo, znači bila najrasprodanija utakmica, mislim, ikad. U drugoj ligi došli ljudi da gledaju, mislim. Sad oni su svi mislili da ću ja tu, da sam ja došao malo da se zezam, da održim formu. Čisto tako, niko nije mislio da je stvarno to. Tako sam bio 30 godina još uvijek u košarkaškim godinama. Bila je solidna sezona ta u Rusiji kod Željka Lukajića. Međutim, to je potrajalo i onda negde tamo oko januara je ova ekipa, znači tadašnji Basket Club Sofijena, koji je klub bio u kom smo ja i brat i počeli da igramo, koji sam ja u toku moje povrede doveo iz druge lige u prvu, jer sam jednu sezonu već igrao u drugoj ligi. To je bilo, znači, pre nego što sam otišao da igram u Igokeju. Bio je neki drugi menadžment isto u tom periodu i oni su vidjeli da smo stvarno ozbiljni, da ćemo da uđemo u prvu ligu, a nije bilo dovoljno sredstava niti mogućnosti ni za njih, a kamoli za dve ekipe u gradu. I onda su oni prišli, tražili su neki kontakt, da vide eventualno da se tu nešto kao možda zajednički napravi vamo tamo. I onda je to tako korak po korak išlo, onda smo mi stavili naše uslove, bilo je principijalno skoro da, znači da možemo, ali suradnja zajednička neka nam nije bila u interesu. Tako da smo mi onda to od njih skroz preuzeli, pokrili te neke njihove dugove što su imali tada i ostaje samo naš drugar koji je i tad bio predsjednik, danas je Tomas Štofel, koji je sa oduševljenjem krenuo s nama u ovu priču. I ništa, i ostavili smo već 15 godina tu tanku strukturu, da kažeš da imamo vrlo malo tih nekih članova koji odlučuju, nemamo puno problema u donošenju odluka i to nam, ja mislim, i najveća snaga. Bilo je sigurno teško na taj način raditi, jer naravno da si uveo i sponzore u strukturu kluba i one, bilo bi to sigurno puno lakše, ali onda opet gubiš tu neku mogućnost odluke. Tako da mislim da sad za ovu budućnost nam to možda i jeste najjače oružje koje imamo. Bravo, divno. Tokom karijere tu je bilo bezbroj dobrih protivnika. Koga bi izdvojio kao najtežeg? Pa, znaš ono, kad imaš priliku nekada da se sastaneš s nekim na jednu utakmicu, pa nemaš drugu priliku da mu vratiš, da. Ali ko je bio najdominantniji u toj fazi je bio Kinder, recimo što mi je stvarno ostalo u pamćenju, sa Markom Jarićem i Ginobilijem i onim Griffinom centrom. Da. Tu stvarno su bili, znači ono, Ginobili je bio ko pantera, ono, nisi mogao kad krene da ga čuvaš, nema šanse, znači, da njegovim levo, desno skokovima. On mi je ostao onako baš, taj tadašnji Kinder, baš onako u pamćenju. I bio je Booker, otac od ovog Devin Bookera sada, koji igrao tada u Milanu sa DeMarcom Johnsonom, oni su bili onako killer duo. Tu kao playmaker u Gorici koji sam morao njega da jurim po terenu, on imao zelenu kartu u Milanu, tada pa je 25 šuteva da šutne, brsko struja, teže za čuvanje. I u Grčkoj smo igrali, sad njega ne mogu sjetim kako se zvao, igrao je za Porto Riko, je se zvao Arroyo, onaj onako jedan malo bus sa trakom. Ili Ayuso. Bio je strava skorer, onako ćelav sa trakom, stalno igrao, malo jače sedište, bio odličan skorer. Taj isto imao kad krene da pogađa, doviđenja. Sad se me bacio u rebus.
Ako je Arroyo, to je Nije, Carlos. ne on je što igrao u NBA. A to je NBA, Ne, da. mislim da se zvao Ayuso. Pa ja sad ćemo da imamo Pogledat ću posle, da. On je da. bio onako isto skoro, taj kad znao isto kad krene da ubacuje da doviđenja. I verovatno scoring onako, samo što je kod njega bila pitanje motivacije. Ginobili je bio mlad i onda su dolazili svi skauti, tako da su morali da daju gas uvek. Ko je bio izuzet? Ayuso onda bio. I ko je bio, kad je teo nezaustavljiv, Carlton Myers. Samo kod njega je bilo samo pitanje motivacije, znaš, kod njega... Da li mu se igra ili ne? Jeste, postoje mit kod njega. Ako je televizijska utakmica, u Italiji su se palili uvek u drugom poluvremenu, znaš. I onda on prvo poluvreme odigra onako malo elegantno, lagano, da se zagreje. I onda uvek u garderobi bila diskusija. Bilo je Michele Mjan sa mnom u Gorici, kao kreće svađa, ko će da ga čuva, neće, sad će kaže da se upali, sad će kaže da nam da 40 poena u drugom poluvremenu. I to je bila frka, ko će da ga uzme. A on je bio stvarno isto ubica, zajedno sa Danilovićem tada. I to, mislim, Italijanska liga je bila senzacionalna tada, tih godina, sigurno najjača u Evropi. Kakav je to ubica, sad kad si me podsjetio na njega. Pa on i Danilović, koje su to bili, koje je to rivalstvo bilo, mislim, koje su to bile utakmice. To je bilo uživanje za gledanje. Majko me, kako su to vremena bila. Najtalentovaniji koji je bio, s kim si imao priliku da trenaš? Najtalentovaniji, pa gledaj, ima jedan igrač koji je bio izuzetno talentovan, koji mislim da nije, nažalost, napravio puno. On je bio draftovan od strane San Antonio Spursa, on je ovde kod nas završio 2013. kad smo uzeli ovu titulu, Ryan Richards. Ne znam da li se sećaš njega. Ne. On je 2 metra i 13-14 i kad nam je Capicchioni poslao njegov highlight video iz švajcarske prve lige, on je bio draftovan sa strane San Antonio Spursa, onda je otišao kod Duška Ivanovića u Tau Keramiku da igra i došao prvi dan kad je radio prvi trening, uzeo stvari, spakirao, nazvao menadžera i rekao da. Bio je malo, znaš, specifičan za te stvari. Kaže, nije ovo za mene, ode. On je bio jedan od onih igrača što ti kažeš, trener mu kaže, idi dole pod koš, on izađe naprijed, šutne trojke, onda pošlje treneru poljubac. Strašan talent. I kad smo gledali zajedno njegov snim, možete ga pogledati, naćete ga iz mladih dana kad je i u Engleskoj igrao. Gledali smo highlight njegov u Švajcarskoj i ja zovem brata, kažem, čekaj, je li ovo prva liga? Znači, on igra izvana i to crossover dribbling sa 2 metra i 13, šutira trojke, ja kažem, je li ovo neka juniorska liga? Šta igra ovaj čovjek? Ogroman je, svi su mu mali, on odraz metar i dribbling i šut za 3 poena i sve. Ne, kaže, to je prva Švajcarska. I onda je došao kod nas i tu je bilo isto natezanje, svaku drugu utakmicu, malte njega Peta šalje kući. Ali izgurali smo sezonu s njim i uzeli titulu, bio je stvarno dominantan. Pogledajte, baš jako talentovan igrač. Preporuka, znači, za sve gledalce da ukucaju da... Ryan Richards, kaže, taj je mogao napraviti čudo od karijere, samo... Samo je pogrešio što je otišao kod Duška. A to je to, vidi, kad krene taj glas da se širi o tebi, da te igrači izbjegavaju i da, mislim, prosto čovjek je imao svoj princip rada i nije odustajao od toga. Ali ovaj ne bi opstao ni kod Duška, ni kod nikog drugog. Malo ima je taj malo, znaš. Ne bi ga ni Greg Popović teško. Pa nisu ga uzeli, stvarno neverovatan talent. Baš pogledaj malo da vidiš, ima highlighta nekih stavi, da. Nažalost. Ali... Čoveč. Mislim, koliko je takvih igrača talentovanih, ali nije moglo da se iskontroliše u nekom periodu života i propalo. Pa to je isto, kažem ti se, malo neka sreća u životu. Možda da juniorima ima malo jačeg trenera, nekoga da ga malo kanališe. Da zna da ga ishendluje. S ove točke gledaš šta ti košarka donela u životu? Pa donela mi je kažem i neko zadovoljstvo, nekakav motiv, u principu, ili živiš košarku ili ne živiš. To nema između. To ako si ovde samo za financijsku korist, jako teško ćeš 20 godina više opstati, jel? Znaš i sam, ovakve su karijere sportaša, uglavnom, od nepredvidivih problema koji mogu da te zateknu, eto, kažem ti koliko god da je dobar ugovor, potpišeš, može opet stalno nešto da se desi i tako dalje, ali to neko zadovoljstvo, taj dolazak u salu, trening, ja sam, mislim, čitav život obožavao taj trening i tu atmosferu i danas trenam, sad ne igram basket, ali sam malo na turniru što smo zajedno. Vidjeli smo juče taj talenat, kakav se krije u tebi. Ali nije, dobro, sad kažem, to je sad opet fizički, to ne možemo više, ko što bi htjeli.
Ali eto, kažem ti, zadovoljstvo i to da vidiš i te klince koji napreduju i onda imaš hrpu drugara, poznanika, pa na kraju dana evo i ovaj turnir je bio fantastičan primjer za to, da jednostavno živiš taj životni stil i voliš to što radiš i veseliš se tim uspesima. Posebno to je sad recimo kod nas neke stvari koje su ono, kad vidim ove klince da uzmu 2 puta za redom sad prvenstvo Austrije u ovoj Super ligi, ova U19, naša što je bilo to, bio sam kao neki manijak na onim utakmicama, tamo od navijanja više nisi uprava kluba, gledam se kao neki huligan na tribinama. Tako da, znaš, imaš tu svakodnevne te neke i razočarenja i neke ekstaze, tako da, ne znam, jednostavno životni stil, to je sve što ide uz to. Savjet za mlade, sa svojim iskustvom, šta bi im rekao? Pa mislim da moraju da daju ono, da se potpuno predaju šta god da rade u životu, da li je to, da li će da uče, da li će da se bave košarkom i sve da nema na pola ništa. Znači moraju da budu 100% u tome i bez rezerve. Ne smiju da važu šta ću ako ovo, ako ne, od toga nikad nije bilo ništa uglavnom. Jer po tom životnom principu možda nam se desi svašta i danas popodne kad izađemo iz sale. Da. Tako da u principu ono, nađite dobru sredinu, verujte vašim dobrim trenerima, ako možete slušajte, trenirajte ko manijaci i jednostavno uspjeh je više manje zagarantovan posle. Uz malo sreće, ako ništa drugo, naučit će ono što je najvažnije u životu, da se bore. Jer sve ovo što smo mi prošli, ako ništa drugo, naučilo nas je nekoj disciplini, nekoj odgovornosti, radu sa igračima i da sve što radiš ima možda eventualno nekakav uticaj na sljedeću personu. Možeš da mu pomogneš ili da ga malo... Da. Tako da to su neke stvari koje su, da kažem, možda još puno važnije za život nego za sport. Tako da kroz taj sport stvarno učimo jako mnogo. Najteže pitanje za kraj. Petorka sa igrača. Petorka sa igrača? Okej. Na centru ćemo stavimo Željka Rebraču. Popularni, kako je bio ovaj srebrni letač? Ali ja sam na playu. Ne, bez tebe. Ne, okej, samo mislim, pa kako ću sebe izvodim iz petorke sa igrača? Ti si 6. igrač. 6. Vadiš me, znači, na klupu, okej. Petorka bi bila ovako, čekaj sekund, znači na peticu stavljamo Željka, na dvojku definitivno Henry Williamsa. Pre Marcus Browna, mada Marcus Brown je bio isto top, ali Henry Williams je bio, mislim da je bio u ono vreme još, posebno kad je bio ko Željka. Stvarno je bio ono, evropski Michael Jordan. Na jedinici. Čekaj, bacio sam u razmišljanje. Zato jeste za kraj. Ajde, ostavit ćemo Davida Bonoru, koji je bio tada u Benettonu, da razigrava. Okay. Ne treba puno šut, obrana i razigravanje, pošto imamo već Henrya. Na trojku bi stavio Carlos Delfina. Sa njim sam igrao u Reggio Calabrii. Kakva je to glava? I na nisku četvorku bi stavio Jan Bonata možda. Jan Bonata? Da. On je bio trojka, a ja bi ga stavio na četvorku. Euroligaška ekipa, nema šta da dodamo. Pošto je bio ono, kad ga gledaš, misliš da ne može ništa. To je bilo stvarno fascinantno. Ne znam, taj igrač, kao saigrač, da li me više nervirao ili ne, znaš, pošto kod nekih možeš da kažeš ovo je bolji, ovo je bolje. On njega kad vidiš na treningu, on kao da će da mu ispadne kuk u svakom trenutku. I onda dođe protiv Asvela, ne znam koji igra u Francuskoj ligi, čovjek strpa im 25 poena, ali veruj mi, ne zna ni on, ja mislim kako im je dao. Nije svestan što je uradio. Nije, znaš, ono, nekako kontraritu, on nije ni brz, niti nešto specijalno, ali stalno se izvuče, nekako provuče, da, nešto ubaci, izvuče neke faule, ubaci trojke neke i tako dalje. Ja njega bi stavio na četvorku sa 2 metra, koliko je 2 metra 1? Ova moderna četvorka, da. Moderna četvorka, da. Vidi, dobra ekipa, nema šta. Stazo, hvala ti na izdvojenom vremenu. Želim vam da ovaj klub podignete, da iz godine u godinu rastete. Bože zdravlja da vas gledamo u nekom evropskom takmičenju narednih 2-3 godine. Što bi se reklo, nadam se ono da imate onaj biznis plan od 5 godina. Kao, gde smo za 5 godina? Imamo, tu je Mladen za to zadržan. On je vizionar kod nas, da. Samo ti dođe, ima novi plan za sljedeće 3 godine. Ajde, već sad je on isplanirao, tako da ćemo mi da sednemo već sutra da vidimo šta je plan za... Šta je nacrtano, šta nas čeka. Bravo, nadam se da je
da ćete to lepo da posložite, da ćete animirate publiku, imate veliku komunu XU koji vole sport, koji vole košarku pre svega i Bože zdravlja možda ugostite sljedeće sezone, sad opet naravno bit će grupa, pretpostavljam kao i ove godine, ali ako budete ugostili oba večita beogradska rivala, to će bit će malo i ova sala gde je već bio ta Eurovizija. Štart hala, moramo u štart halu, to jeste cilj. To je to. Mislim, da, bravo, to je vama i cilj da rasprodate tu halu, tako da od nas želimo mnogo uspeha, sreće i da gurate dalje. Hvala ti puno i čestitam i tebi na tvom podcastu isto. Praćenje, svi volimo da ga gledamo. Vidjeli smo juče po reakciji na završnom govoru Kepsa kad su pored svih igrača prozvali tvoje ime, kad su počeli da skandiraju. Tako da to su sve pozitivne stvari. Iznenadio sam se ja, da. I vama želim da dalje nastavite svojim odličnim radom. To pomaže cijeloj košarkaškoj komuni i razvoju dalje. Ljudi imaju priliku da čuju neke interesantne stvari koje u normalnim klasičnim intervjuima možda i nemaju, tako da samo nastavite dalje s radom i ako možemo ikako da pomognemo, stojimo na raspolaganju. Hvala najlepše. Veliki pozdrav za svu publiku, pre svega iz Austrije. Imamo veliku bazu u Austriji, verovo ili ne. Austrija nam je posle Srbije, Bosne, treća. Eto, vidiš koji skriveni potencijal je ovde. Tako da, bar ona analitika koju ja malo bacam pogled s vremena na vreme, Austrija je, treća. Tako da, veliki pozdrav svima, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu, a mi se vidimo već sljedeće srede. Svako dobro i pozdrav.